Pozdrav dragi gledalci, dobrodošli u treću epizodu Hotsport podcasta. Moje ime je Jovan Jovanović, a imam veliku čast da kao svog novog sagovornika ugostim bivšeg igrača i kapitena Partizana, Borussia Dortmund, Villareala i bivšeg reprezentativca Srbije, a mnogi bi rekli i poslednjeg srpskog desnog beka, Antonio Rukavinu. Pozdrav veliki. Da. A, Antonio, za početak, kako je u penziji, eto, sada... Prošlo je 3 godine, čini mi se, od kad si se povukao. Jeste, da, nepune od 3 godine. Pa onako malo period neke života na koji nisam baš ovaj naviko. Imaš vremena za sve, ali malo već polako počinje da bude monoton, počinje polako već da bude dosadna penzija. Onako imam više vremena za neke stvari koje nisam imao dok sam igrao, ali okay, navikavam se da je to neki novi period života i opet kažem imam još ajde nadam se pola života da za nešto novo, ali eto vidjet ćemo. Polak za sada sam opredeljen više za nešto, za eto te neke stvari koje nisam mogao da radim kao profesionalni fudbaler. Provodim dosta vremena sa porodicom i to je to. Da, ali nemaš želju da se vraćaš u fudbal u smislu nekog trenera ili nešto tog tipa? Pa ne da nemam, ali ovako trenutno me sad nešto baš toliko ne vuče, ne interesuje me trenutno i ništa, i ja razmišljam sam da ako nisam baš 100% za nešto, ako ne vidim da je to možda pravo, ne možda znaš dok ne probaš, naravno, ali nekako me ne vuče za sada. Kažem, tek i još ajde nepune 3 godine, kao još uvek sam na nekom tom privikavanju na taj penzionerski život i na život bez treninga, bez utakmica, bez stresa, tako da za sada mi je okej, okay, ali još uvek ne znam, niti imamo ni licence, nešto nisam ni pokušavao ni probao, ali to ne znači da neću, tako. Jasno, da. Tako da za sada sam u ovom nekom modu, lepo mi je i opušteno, uživam. Da se vratimo na početak sad, kako je došla tvoja ljubav prema fudbalu i ko ima presudan uticaj na tebe generalno u tom najranijem dobu? Pa vidi, to ti je kao i ajde, ništa se moja priča ne razlikuje od drugih klasika, ajde, odrastao sam u blokovima na Novom Beogradu i tu je bilo obično ono, svaki blok je imao da li konstrukciju koša, da li od koje su se pravili i golovi, tako da znaš, ili je bilo ili košarka ili fudbal. U mom kraju u 63. bloku je prevladavao više fudbal, dosta nas je bilo više opredeljenih za fudbal i eto, tako je to krenulo. Naravno, oni turniri ispred zgrade, klasika, i posle toga, naravno, kad Bežanija kao klub koji mi je bio najbliži, naravno, roditelji su uvek pokušavali da olakšaju meni taj neki put do treninga, gde sam mogao 5 minuta peške sam stigao na trening, tako da je to bilo onako možda i logično neko rešenje. I tamo sam eto bio 15 godina i to je eto bukvalno tako krenulo iz kraja, i da kažem da je možda prevladavao više ovako košarka. Sad ne znam da li bi imao toliko uspeha zbog svoje visine, ali dobro, i danas su playmakeri su niski, tako da bi možda bio neki play, ali eto, prevladavao je fudbal u mom bloku, tako da eto, tako sam se opredelio za fudbal. E, si trenirao nešto još sem fudbala u tom najranijem dobu ili? Pa počeo sam, majka me jednom odvela na folklor, tako da otišao sam na prvi taj neki probni trening i vidio sam da nije to baš za mene i odustao sam. Posle toga je bio fudbal. Naravno, i to je, eto, ajde kažem, ako može folklor da se svrsta u sport ili kako već, kako se to sad naziva pravilno, ali eto, i od svih sportova to je fudbal jedino. Dobro, posle si kolo krenuo da igraš na terenu. Da, terenu, da. Eto, pomenuo si Bežaniju, to ti je bio u principu u klubu kome si napravio prve fudbalske poruke. Jeste, matični, da, matični klub, da. Kako se sećaš tih prvih dana u klubu generalno? Pa, davno je bilo, da, ali pa dobro, sigurno kao i verovatno ta neka ljubav prema tom sportu te nekako uče, jednostavno nije ti totalno bilo, tad je bilo totalno svejedno s kim si, ko je, da li si sam ili, ali naravno tad je bilo i drugačije, tad nije bilo po ovim toliko kategorija ovih od ono petlića, kadeta, pionira, kako već to sad ide, sad ima mnogo tih kategorija, tad je bilo jednostavno sva godišta otprilike zajedno i udri, da, svi 60 klinaca na jednu loptu, i ali sigurno da te onako da mnogo se razlikuje to detinjstvo i moje i naravno starijih generacija od ovih sada mlađih, tako da nekako je totalno bilo drugačije, ali kažem ti, sve nas je vukla ta ljubav prema lopti, prema fudbalu, i to je ono čega se sećam i znam da sam počeo to iz ljubavi. Da, jesi od početka igrao tu odbranu, ajde kad si postao malo stariji?
Da, da, jeste, bukvalno, ajde ono, sad to kad kreneš sa, ja mislim sa 6, nepunih 7 godina krenuo sam, ne znam da li je tad bilo tako kategorisanje i to sad, znaš, po pozicijama, vjerojatno nije, tad je bilo ono, samo udri po terenu, ali, da, ali ovaj, onako, obično ono, ispred zgrade sam igrao, volio sam da igram uvek ono kao, znaš, dajem golove, ne znam, napred sam i kao to, i svi. Ali, da, da, normalno, onaj koji ne zna, on je na golu obično, tako da je bilo što dalje si od gola uvek i to znači da si bolji igrač, ali kad je došlo do tog nekog, ajde, kategorije, sam neko namještanje tih pozicija, od prvog dana je bila ta moja pozicija i eto, do posljednjeg dana, naravno, bilo je tu u karijeri malo pomeranje, malo ne, ali, kažem, kasnije, kad je došao neki, ovaj, da kažem, ozbiljniji profesionalni ovaj, futbal, ali dok sam klijent bio od početka, pozicija desnog beka i eto do kraja. Eto, u principu napravio si i debi za prvi tim Bežanije. Tada se čini mi se bili u drugom rangu srpskog futbala. Tako je. To je da li je bila Crna Gora još uvek tu? Ja mislim da je da, ali tad je bilo, tad su bile nešto četiri, onako, po onim da. Geografskim regionima. Da, da, da. Mi smo igrali tu drugu ligu Zapad, gdje su bili, ne znam, ili čak Sever, čini mi se to je što Mlada Stapatin, ČSK Čelarevo, ne znam, tako neki ovaj klubovi, Novi Sad, gde je ovaj, sigurno da mladog igrača to je naravno da je to velika prednost, da možeš odmah iz odmladinskog nekog futbala da uđeš u tako neku ozbiljnu ligu. Da, pa eto, kroz par sezona ušli ste u Superligu. Tako je, da, da. Bila je tu ekipa u kojoj su igrali Žarko Lazić, Dejan Damjanović, Darko Božović, između ostalih. Jeste, da, Mario Đurovski, taj trener da. Bio Dragoljube Kvalac, koji je ono, vodio dosta tih prvoligaških, ajde, superligaških klubova. Ovaj, tad smo ušli, čim se je to bilo 2006, 5, 6, sad tačno ne mogu da setimo, ovaj, gde je, eto, posle nekog toga, ajde, ceo život onako nekako živiš za taj fudbal, radiš i nekako tad počinje polako da ti se to kao, ne mora znači možda finansijski da ti se ovaj, isplaćuje, ali nekako to što si sanju ceo život igraš proti Zvezde, proti Partizana, sad ti se kao eto, ostvaruje, tako da je u tom periodu meni bilo jako, jako bitno. Pronašao sam negde podatak da si dok si bio u Bežani u jednom trenutku razmišljao da batališ fudbal. Da, da, da. Pa si hteo da se baviš nekim drugim zanimanjem. Jeste, da, pa to je ono malo pre što sam baš što sam započeo ovaj, nekako od kao klijent kad sam krenuo mislim nije mi takav karakter, ali nekako svako ko se bavi sportom ili bilo šta čime god u životu želi da želi ovaj, pogotovo ajde u sportu, u futbalu, jednostavno svako želi uvek da pobedi, to je nešto vjerojatno što taj mentalitet dobijaš od kad si počeo, kad igraš ispred zgrade sa drugarima, želiš uvek da pobediš, naravno to nije uvek moguće i onda je meni bilo uvek sam bio u toj nekoj prvoj postavi, kako god sam išao po kategorijama, uvek sam bio ja taj desni bek i to je to. Propuštaš možda utakmice zbog nekih kartona, povreda, bolesti, čega već, ali onda tad kad smo ušli u Superligu, desilo se da je, tad je bio fudbalski klub, ne znam da li još uvek postoji, Banatski Dvor, koji je to bio jako dobar Superligaš, gde tu utakmica prije nisam počeo, prvu utakmicu smo igrali proti Partizana, izgubili smo 4-3, odmah smo debitovali baš proti Partizana, gde sam ja odigrao lošu utakmicu i naravno Bekvalac sad, kasnije kad sam pričao sa njim, to je bilo onako više taktička neka, u stvari ne taktička timska, nego više prema meni, da vidi kako ću da reagujem, da me skloni, da ne igram i da bi ja ovaj, možda izazvao u meni neki ovaj, kao nešto probudi, da se vratim opet i to, naravno ja to tad kao klijent nisam shvatao, da je ono, to je za mene bio kraj sveta, ja sam na klupi, ne igram, ali to je ono kako je pre bilo, planiraš tipa tad si igralo ono od nedelje do nedelje, ne evo sad, ovaj moderni fudbal si igran svaka 3 dana utakmice i onda si imao celu nedelju, si spremaš ekipu za tu utakmicu, ja sam ono video od ponedjeljka da ne igram i to je katastrofa, to je ono bilo, ja ću da ga batalim, čak sam bio onaj se dogovorio negde, pošto tamo tržni centar Piramida, da je tu bilo, tu gde sam ovaj živeo, tako da, ono već je bilo, ja ću idem da konobarišem, da, daš, kao to, ono, našo preko noći ovaj, donosiš odluke i naravno da se dešava da baš ta utakmica, to je kao da je verovatno ovaj, od Ozgo rekao, ne, nisi ti za to, ti si za ovo, ovaj, zašto i misliš da jesi, utakmica je protiv Banatskog Dvora, ulazim, ne znam, nešto 10-15 minuta pred kraj, dajem neki go, evro go, nešto sa centra, pobeđujemo, dobili smo 2-0, dobio sam, tad je bilo na jednoj televiziji su davali ono za go kola neke DVD-eve, televizore, ne znam šta, čak sam dobio nagradu za najbolji go i onda sve se ponovo preko noći se vraća sve na staro, tako da eto, to je ovaj moj neki neuspeh
Ko znam kakav bi bio ko konobar, možda bi bio još uspešniji, to ne znam, ali... Da, verovatno te ne bi menio, znaš. Da. Eto, dobro je da nisi postao konobar. Da. A, taj tim Bežanije 2007. godine stiže do četvrtog mesta čak u Superligi, ali bez tebe. Da. Ti na zimu odlaziš u Partizan, čini mi se, zajedno sa Žarkom Lazetićem. Da, otišli smo tada. Darko Božović je čak, ja mislim da je on sledećih šest meseci, ili smo sva trojica, tačno ja mu se setim, ali smo uglavnom sva trojica bili u jednom periodu u Partizanu. Da. Tada je naravno Miroslav Đukić je bio ta trener. Kako si doživio taj poziv iz Partizana? Mislim, prosto institucija te zove. Pa da, kao... Pa vidi, to je nekako, meni se nekako sve baš izdešavalo, možda to i dobro, i ne bi ni volao da je bilo nešto malo drugačije, jednostavno baš bukvalno preko noći. Sigurno, imao sam sigurno tu dobru sezonu, ali nekako nije tad bilo toliko sve na, da kažem, onako dostupno kao sada putem ovih medija, interneta, Instagrama i svega, tad nije to tako bilo i nekako nisi imao neki kontakt kao sada, da ti bukvalno odavde iz Srbije ti možda znaš kako, šta rade igrači Manchester City otprilike, pogotovo s ovim današnjim i dokumentarcima i svega, kao da si, ti možda stvoriš sliku kako je to tamo. A ovo je nekako, znaš, ti jednostavno ne razmišljaš, nisi razmišljao tad u tom trenutku, jednostavno samo eto, bilo je to tada, tadašnji, u stvari još uvijek je menadžer Nikola Damjanac me pozvao samo jednog dana, rekao da je Partizan zainteresovan za mene, da bi bilo dobro da iza, prošto sam ja imao, ne mu kažem ponude, ali sam imao interesovanje i Zvezde i Partizana i moja odluka je bila Partizan, jer nisam tada gledao neke sad kao, znaš, kao navijačke, ono ko što svi, ono, kad dođe, ja sam od malena navijao, to me nije toliko tad interesovalo, nego mi je više bilo nekako sam gledao svoju karijeru, tada je u Crvenoj Zvezdi igrao desnog beka Dušan Basta, koji je opet bio i njihove i dete, njihove škole i logično je bilo da će njega da forsiraju. Ovamo Partizan je posle ono Milivoja Ćirkovića, jednostavno su imali problem na toj poziciji i nekako mi je logično bilo da krenem tim putem i naravno plus što je Miroslav Đukić jer me znao iz mlade reprezentacije, na njegov poziv sam on je isto insistirao da dođem u Partizan, tako da je bilo logično da odem u Partizan. Da. U Humskoj su u tom trenutku, čini mi se, i generalno igrao si sa velikim imenima i bivšim reprezentativcima kao što su i Ivica Kralj, mislim da je bio i Albert Nađ, a i iz omladinske škole su dolazili veliki talenti, mislim Jovetić i Obradović, isto on je na drugoj strani bio, eto, bek. Da, da, igrali smo tad i zajedno, Joveta je tad, ja mislim, nepunih čak i 18 godina možda ima dok je, kad je igrao te godine, oni Diara su bili taj tandem koji možda i dan danas je možda jedan od boljih u poslednjih ne znam koliko decenija Partizana. Da, Obrad isto iz škole omladinske, tu je bio i Bambi Tošić isto. Imali smo stvarno dobru ekipu i tad pamtim da tih prvih šest meseci kad sam došao, tad su se opraštali od dresa Partizana Ivica Kralj i Albert Nađ i tad je ono Zvezda kad je pobedila na Marakani na stadionu Partizana kad je uzela titulu, gde smo bili nešto 20-ak bodova, smo bili drugi iza njih, tako da, a onda od sledeće sezone kreće ona dominacija što je bila, kada je počela sa Đukićem, posle sa Jokanovićem, ja sam uspeo eto da uzem tu, ajde, jesenju tu titulu samo, tako da nisam uspeo da ostanem do kraja da uzem i tu zvaničnu titulu, ali sigurno da taj onako lep period, žao mi je što sam eto prvo samo godinu dana, ali opet zbog karijere naravno da je to ispalo sve kako treba. Ali dobro, i na kraju nije ispalo da se eto vratim, da možda završim tu, jednostavno nije se namestilo. E sad eto, spomenuo si Đukića generalno i sad taj period i za reprezentaciju, sa mladu reprezentaciju. Tada si dobio šansu, čini mi se, on su utakmica protiv Švedske je bila prelni momena, da li se sećaš? Istorijska, kako ne. Pa mislim da mi je to onako bila... Izgubili ste nešto, čini mi se, ovde. 3-0 u Novom Sadu. To je meni bio prvi poziv za reprezentaciju, jer tada je Basta bio nešto povređen ili imao nešto kartone, ne znam ja, gde smo pozvani, bili ja i još jedan momak iz Kruševca, smo bili pozvani tada kao, da kažem, alternative. A desnog beka je igrao Nemanja Rnić, koji je tada isto igrao u Partizanu, mada on je onako, ajde, po prirodi više štoper. Ali eto, zbog eto, i važnosti utakmice i svega tog baraža, on je igrao desnog beka prvu utakmicu u Novom Sadu. I eto, kako se to namesti, izgubili smo 3-0,
Rnić je dobio tad karton, parni karton protiv Švedske u Novom Sadu i na revanš nema ko, ali već smo mi ako otišli na taj revanš da više nemamo šanse, jer izgubio si 3-0 kući, mislim, ko je verovatno će da ćeš da ćeš čemu da prođeš. Da se nadaš, bukvalno. Ali naravno, ja sam to gledao kao i, mislim, verovatno svako ko bi to i gledao, debituješ za tu mladu reprezentaciju, možda je prva i poslednja, ali nema veze, debitovo si, imaš još jednu našu zagradici, nešto će stajati, i eto, dešava se to neka ta istorijska utakmica, smo bili 5-1, stad namestio dva gola Stefanu Babaviću tada i prolazimo na Evropsko prvenstvo u Holandiji, tamo uzivamo srebrnu medalju i bukvalno, eto, opet preko noći se sve menja i moja karijera i život, i, ali eto, može tako i bolje. A mislim da si čak dobio pre eto, evropskog prvenstva, to što si spomenuo za mlade, dobio si poziv za seniorsku reprezentaciju. Tako je, da. Javier Clemente te zvao da igraš protiv Finski, čini mi se. Da, ali pre toga je bilo, dok još sam, ajde, pre tog poziva za mladu, bila je neka, tad je bila nezvanična ta utakmica, ajde kažem, tako da bi mi je, da, protiv Finske bio zvanični, da. Da, to. Ali je bila neka utakmica, pošto naravno Clemente je Baskijac i onda je bila ta neka reprezentacija Baskije i igrali smo, eto, protiv njih tamo, sećam se na San Mamesu, Bilbao smo igrali, 2-0 smo izgubili, tad mi je bio, ajde, bio prvi debi za reprezentaciju, ali tad je za me bilo, da li je zvanično ili nije, ja sam igrao za A i to je to. E onda posle naravno Finska, pobjeda u Helsinki u 2-0, tad smo debitovali Lane Jovanović, Zdravko Kuzmanović i ja smo debitovali tad, tu da Lane čak dao tad taj pobednosti, taj drugi gol, tako da lepo, sigurno još uvijek to usećano stoji, to nikad neće zbledeti. Da. Eto, u tom nekom periodu pre nego što si krenuo da igraš za Srbiju, sad se ne sjećam tačno kako su pravila za FIFA tad važila, ali u Hrvatskoj su krenuli se provlače neki naslovi da bi mogao da zaigraš za Hrvatsku umjesto Srbije, pa, se prisjećaš toga? Pa da, naravno, to je ono, mislim, to me pratilo ono ceo život i pratim još uvijek, naravno, zbog prezimena tog kakvog imam i onda, naravno, otac ima i rodbinu tamo u Hrvatskoj, ali jednostavno ja sam rođen ovdje, roditelji su mi rođeni ovdje u Beogradu, jednostavno ja se osjećam, mislim, kao Srbin, tako da, ali dobro, naravno, to je uvek, jednostavno, imao sam sreću što sam živeo, mislim, što sam, ajde, tako kad sam počinjao tu karijeru i to tad još bio taj, nije bilo toliko digitalizovano i dobovih interneta i svega, nije moglo tako brzo da se šire te informacije. To se malo nešto provlačilo, ja na to nisam ni reagovao ništa, ali bio je on jedan fudbaler koji igrao čak u Ponetinkosu, zvao se isto kao i ja i prezivao, bukvalno isto igrao je napadača, tako da je onako bilo dosta puta i konfuzije. Čak sam par puta mogao... O tome se radi, da. Da, tako da sam par puta mogao i u Beogradu da imam i problema zbog njega, što se tiče ovako žena i svega, znaš, tako da, znaš, ima negde gde pošto moje supruge radila na recepciji neka drugarica gde je rekla kao da štartuje me kao taj i taj, znaš, kao, nije to, znaš, kao, tako da je, znaš, onako, mogu sad imam i privatnih problema zbog njega, znaš, a ne ovako, tako da, ali bilo je tih tako problemčića malo, ali uglavnom, mislim, problemčića, to je normalno. Ne, zanimljiva situacija. Zanimljiva, da, i pa za javnost. Pa i lepo je kad se za tebe otimaju reprezentacije. Da, to, da. Tako da, eto. Eto, tog leta spomenuo si evropsko prvenstvo, to smo Holandi. Već... Da. Jedna, zapravo na prvi pogled, onako prično teška grupa sa Engleskom, Italijom i Češkom. Da. I to ono, Italiju je predvodio Chiellini, čini mi se, kao kapiten. Tako je. A ste vi tu bili prvi u grupi, čini mi se. Da, dobili smo Italijane 1-0, posle smo sa Čehe smo isto nešto dobili pred kraj, nešto sećam se da je posljednji bukvalno nadoknadi smo dobili, sa 6 bodova smo prošli, posle protiv Engleza, čini mi se da to smo onako... Nije bilo rezultatsko značaja. Jer su i oni nešto kiksirali, mislim. Tako je, da. Tako da smo mi tu prošli, eto, namestilo nam se, prošli smo kao prvi, da je stvarno teška grupa. Posle smo došli, čini se da smo u polufinalu sa Belgijancima, da smo Belgijance dobili 2-0 i onda je to finale da je... Mislim da ste mogli da... Pa naravno da smo mogli, ali nekako to ti ono... U stvari, rezultatski kad ovako pogledaš i kako se dešavalo sve na terenu, nismo imali nikakve šanse, ali jer su oni već stvarno pokazali od prvog minuta domaćini plus, a mi nekako smo delovali do tog momenta onako baš jako moćno, ali to finale kao da smo izašli
kao da smo se već zadovoljili sa tim srebrom, sajde, u samim ulaskom u finale. Tako da, eto, ostaje žal za tim, ali opet medalja na evropskom prvenstvu posle dužeg vremena, tada u stvari, mislim da je čak i generacija pre nas možda isto uzela srebro ili bronzu. Tako blizu. Sada, evo već, kad sad pogledamo kakve rezultate ima mlada reprezentacija, mislim da smo imali... Nekako, čini mi se ovaj rezultat vaše reprezentacije, pa u Zaborov i posle Novog Zelanda i posle onoga što je mlada reprezentacija uradila sa titulom. Tako je, da, da. Mislim da je to, da, posle eto nas, ajde da kažem, te generacije, to je bilo 84. 85. godište, posle nas, eto, Orlić je ovo u Novom Zelandu, da su eto to napravili, taj uspeh i to je to. Sad, evo, sad, nadam se, nećemo dugo čekati za dalje, ali ne ide ka dobrom, ali ajde, nadam se da je ovo samo jedan period ovako, da kažem, možda loše generacije, ali to uopšte ne mora da imamo talente, nego samo, eto, možda neke kockice se slože. Da. Generalno, nakon tog evropskog prvenstva vraćaš se u Partizan i eto, treba da igrate, pošto si rekao drugi ste bili, treba da igrate Kup UEFA. Da, kvalifikacije za Kup UEFA. I dobijete u prvom kolu Zrinski iz Mostara. Da, pa to je ono... Uništili ste ih na terenu. Tako je, da. To je, nažalost, ovo što je eto, nešto malo, neke druge stvari su uticale na to da sad, znaš kako, šta bi bilo kad bi bilo sad, da li bi mi sad uradili nešto u Evropi, ali stvarno je taj tim nekako Partizana delovao jako moćno i to je možda eto i dosta igrača ostalo posle Jokanović, dok je bio koliko, ja mislim, 3-4 godine, da je to većina tih igrača eto i uzela koliko tih titula. Mislim da bi onako išlo je ka tome da bi mogli da možda budemo, da uđemo, aj sad baš u istoriju Partizana, ali naprimo neku noviju istoriju. Nažalost, eto, ti incidenti neki navijača što su se izdešavali tamo u Mostaru, gde smo bili kaženi i diskvalifikovani, ali eto, ostaje žal za tim, ali opet, to je naš mentalitet, to je naše nešto što ja razumem, jer opet zbog navijača si igra i fudbal i sve, nije isto kad njih ima i kad nema, tako da, ali opet, nismo baš trebali da budemo diskvalifikovani, mislim da je bilo preoštra ta odluka, ali dobro. Pa jeste, s obzirom na rezultat, ne znam da smo ga sad spomenuli u priči, ali... 11 golova dati, a prođe ekipa koja... 11-1 u dvomeču, da. Kasnije, mislim, Zrinski igra protiv Rabotničkog i onda... Da, da, otvorilo se nekako sve, mogli smo, mislim da... I Bolton je bio na kraju. Mislim da smo mogli onako da sad, da li da uđem u grupe, ali bilo onako, otvoren je bio put. Pa moglo je da si igra sa Boltonom, mislim, opet svakako, protiv Rabotničkog biste sigurno bili favoriti. E sad, ono isto zanimljivo jeste da si u narodnoj sezoni u Partizanu vrlo brzo stekao kapitensku traku, možda jedno od najbržih u istoriji. Da, sigurno. Pa to je bio baš taj period kad su Ivica Kralj i Nađ su otišli, mislim da je čak tada i Lomić isto otišao tad na toj polusezoni, gde je Lola Smiljanić je dobio tada traku, on je tad potpisao za Espanjol i otišao u Španiju i ostalo je onako kao, eto, upražnjeno. Sećam se, Đuka me zvao tad u slačionicu trenera i rekao mi kao, ako Lola ode, ti si sledeći kapitan, da je to meni bilo, ono, to je samo za 6 meseci. Da je moja prva reakcija bila, ne, neću, kao, znaš, kao, nisam te pitao, nego, znaš, tako da, malo je onako bilo, prvo, mislim da kapitan nekako, naravno da je to velika čast, ali ovako, dosta i drugara su me zezali, nisam bio kapitan, sam bio nosač trake, znaš, tako da to je velika razlika. Jer mislim da kapitan ipak nekako treba tu da se rodiš sa tim i da jednostavno da imaš taj neki karakter, ne može svako da bude kapitan, ali sigurno da je to meni bila velika čast. Ali sreće, ostao sam kratko, još mislim sreće zbog toga, nisam trebao da nosim neke odluke, ne znam kako bih, posle 6 meseci sam otišao, tako da eto, ali sigurno da eto, ostaje sada, naravno kad je vreme i prošlo i sve kad sam završio, kad opet lepo je kad stoji pored tvog imena i prezimena i kad tako, evo, kao sad ovim emisijima kad neko najavlju, uvek kaže bivši kapitan Partizana, tako da onako lepo zvuči. Eto da, između ostalog, da se vratimo na reprezentaciju. Te jeseni su, ti si se znači uključio od Finske u kvalifikaciji za evropsko prvenstvo, te jeseni čini mi se da su igrali završni deo kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Poljska, Portugal, mislim da su bile
Da, za tri boda je izmaklo, čini mi se, da, čak. Da, kratko smo, baš onako za bukvalno. A dobre kvalifikacije Srbije, mislim, da. Zapravo. Pa mislim sa Portugalom koliko smo već puta bili sa njima, tako da, ovaj, ali sigurno tad je bilo malo jedni, mislim, uvek imamo neki onako, da kažem, eto, za to evropsko, nekako nikad nam se nije dalo, ajde, do sad, evo ovih sad, ovaj, sad se sve lepo namislilo kako jeste, ali eto, koliko 20 i koliko godina, 24 godine, da, nismo bili pa na evropskom. Pa prvi put pod imenom Srbije. Da, da, tako da, ovaj, uvek nam nešto, da li su fudbalske, da li ne fudbalske stvari, ali uvek nam je to izmaklo. Ajde, tad je bile su fudbalske stvari, jer ovaj, s Portugalom smo se sad, tad borili za to prvo mesto, opet, tad je Portugal počeo da... Mislim, smo bili treći, prve dve su išle, da je bio stari onaj sistem. Da, sistem, da, da, smo da, treći. Poljaci i Portugalci su otišli. Čak mislim da smo nešto, čak smo tad izgubili, čini mi se, od Kazahstana smo izgubili u, tamo u Kazahstanu 2-1, od, ovaj, gde nas je to koštalo na kraju. Jeste, da, to jedno tip utakmice. A Kazahstan je tada bio opet onako ekipa koja nije baš pravila problem, pitanje je bilo samo ono golo razlike, ali ovaj, tada smo izgubili tamo i mislim da nas je to koštalo tada plasmana. Da, Clemente odlazi, čini mi se, relativno brzo i kako ti napuštaš Partizan, čini mi se tako i Đukić da. Napušta Partizan da, i odlazi da. U reprezentaciju. Da, to vam se baš nameštalo, tako da. Da, dosta puta ste imali saradnju. Kako vidiš ti njega generalno? Kakav je on uticaj na tebe? Pa mislim jako veliki, to je sigurno, to je moj fudbalski otac, ovaj, tako da eto, u mladoj reprezentaciji je sigurno stekao to, eto, neko poverenje u mene, posle u Partizanu, posle i naravno u Mladu između toga i ovaj, posle smo sarađivali, ajde, kratko u A reprezentaciju, nije bilo nešto kratko, možda par utakmica, čini mi se pet utakmica bio samo selektor A reprezentacije. Ja mislim da je taj period između Clementea i Antića, ovaj, da je on tad bio selektor A reprezentacije tih pet utakmica, vodio je onu olimpijsku reprezentaciju, ovaj, i posle smo... Pa potpisuje ugovor na dve godine s ciljem da odvede Srbiju na svetsku, ali eto... Pa dobro, mislim da u Savezu opet, eto, posle kad se pogleda, posle Antić došao, otišli smo na svetsko, tako da ispunjeni nije ovaj, cilj. Da, da, ali ovaj, eto, četiri puta smo posle u Valladolidu, u Španiji smo ovaj, sarađivali ponovo, tako da i ovako smo sad smo onako već i porodični prijatelji, to više sad, pošto naravno nema ovaj, da kažem, tih ovaj, sada trener igrač, ali onako napravilo se jedna lepa, onako, iz sportske, onako jedna, onako familijarna ovaj, i odnos, ovaj, odnos, da, taj neki porodični, tako da, eto, često se viđamo i imamo onako i kontakte i sa njihovim, i sa njegovim i decom i unučićima, tako da onako jako lepa ovaj priča, što eto iz, eto, nekog iz poslovnog je prešlo, to eto i porodično, tako da ovaj, sigurno da bi mnogo znači za karijeru, naravno. Da. A, ti si, znači, iz Partizana otišao u Borussiju Dortmunda. Tako je. Da li si očekivao da ćeš tako brzo da napustiš Partizan, da li misliš da si mogao duže da ostaneš, dublji trag da ostaviš tako? I titulu si već spomenuo, da. To što ti je krivo što pa, nisi da, mogao podigneš. Da, ostao mi taj žal nekako, ali opet kažem, što se karijere tiče, naravno da je išlo sve i prebrzo, ali opet, ajde, sad je nekako svim klincima je poenta što pre da odu preko, opet razumljivo naravno, ali s druge strane, eto, sada kad pogledam, volio bi, uvek sam imao neko to razmišljanje da ću se jednog dana vratiti ovaj, u Partizana, je sad naravno i u kom pogledu, u kom trenutku te karijere, opet je to bitno, bilo je par puta nekih priča, nešto, ali jednostavno nije bilo realno, jer opet naravno, kad počneš da igraš, ajde da kažem, tamo negde taj profesionalni fudbal i počneš da ovaj, to je kao i svaki biznis jednostavno, ne gledaš tu više, ima te ljubavi sve, ali opet je nekako najbitnija ta tvoja karijera i to je nešto što me ovaj, odvuklo posle ovaj, da se ne vratim u Partizan. Pa ipak je to ali, posao. Da. Posao, tako je, da. Tako da ovaj, ostalo je žal za tim, ali eto, tih godinu dana je bilo ovaj, kratko, ali slatko i bilo je onako lepo, pamtim, eto, uspeo sam vidjeti i kapitan da bude i postignem gol na derbiju i odigram koliko 3-4 derbija, tako da onako, sve sam uspeo za tih, eto, za taj kratak period. I mislim da je to nešto kao i svako kod od nas što ima u životu, jednostavno kad krene da te nosi ta neka energija, to samo ide, tako da eto, i meni tako bilo to u Partizanu, gde posle ovaj, odlazim u Borussiju Dortmund, da opet kako god da je, to jednostavno ne možeš da odbiješ i to je nešto što je ovaj sigurno jedan od, ajde, tad možda nije bio u,
kao što je sada Borussia Dortmund, ali opet je to ipak veliki klub. 97. su bili prvaci Evrope. Tako da sad u tom periodu ja dolazim kad je jedno klub bio malo u finansijskim problemima i rezultatskim, ali opet ipak je Borussia Dortmund. Da, Thomas Doll je, čini mi se, bio trener, a imao si i dočekali su ti neki igrači sa Balkana, mislim iz Hrvatske. Jeste, Mladen Petrić i Kovač. Da. Njih dvojica, onako, oni su mi dosta pomogli na početku, jer ipak ja sam otišao sa 23 godine, sam otišao u Dortmund, što opet to sada za igrače koji idu, to su već onako već matori igrači, ali u srednjim godinama već. Ali tad je onako, ja sam vidio još uvijek bio klinac, bukvalno ništa znao nisam, i onako dosta su mi pomogli tamo. Prvo, razlika je nenormalna, kao da sam otišao na svemir, na Mars da sam otišao. Tolika je razlika što se tiče i organizacije fudbalske i fudbala samog i svega, mentaliteta, naravno. Onako nekako postaješ, onako budeš svestan, kao ja sad, ovo je kao fudbal, znaš, sad kao ja se osjećam sad kao igrač. Tako da onako, baš onako tom periodu, neki od tih godinu i po dana su samo dolazile lepe stvari, samo ono, bukvalno preskakao sam stepenike, znaš, tako da, ali opet navikneš se na sve, naravno, lako je na lepo se navići. Da, pa je dobro ste prošli, mislim, te sezone i stigli, mislim, dobro, 13. ste bili u Bundesligi, ali finale kupa je bilo sa Bayernom. Da, finale, da, tu smo izgubili to na produžetki, ali opet ući u finale, samim tim je dobro, lepa stvar i sigurno da znači, posle smo super kup, sledeće godine smo osvojili, ali, onako, sigurno kažem ti, nešto totalno, nešto što si mogao samo da gledaš na televiziji, sad si ti tu, znaš, tako da je to malo onako, bukvalno, brzinski moraš da se navikneš i da prihvatiš to da je to sad, to je tvoj život i to je to, razumeš. Prelomni moment za Borusiju, a verovatno i kasnije za dalje od tvoje karijeru, jeste dolazak Jirgena Klopa u klub. Da. Kakav je utisak on ostavio na tebe? Mislim da je tog leta, da li je to bila... Jeste, da, leta. Leto, došao i Neven Subotić, tako je, da. U Borusiju. Da, zajedno su oni došli iz Mainca. Pa ništa, onako, ajde, on je onako, pošto kao i sada, evo, Nemci imaju te mlade treneri, onako, da kažem, dosta mlade, ih ubacuju u tu žargonski rečeno vatru i pokušavaju da prave od njih jako brzo pokušavaju da pravi od njih ozbiljne trenere. On je tome pokazao, ajde sa Mainzom, da ima kvalitet, posle u Dortmundu, to što je uradio sa Dortmundom je stvarno fenomenalno i naravno evo sada ovo sa Liverpoolom, sigurno da govori kakav je trener. Ja imam isto takav utisak da je jednostavno ono što se meni svidjelo kod njega je ta da je nije slao, na primjer, na razgovor pomoćnike ili tako, nego on je sve direktno pričao sa igračima i to je ono što ga i krasi, ta njegova nekako, taj odnos, tako je, taj odnos sa tim igračima, ta energija, jednostavno, veruješ mu i to je to. Sad, naravno, on je meni sa 6 mjeseci tu igrao kod njega, ali jednostavno na polusezoni je došao i rekao mi je, seli smo i razgovarali smo, rekao je da neće imati puno minuta u klubu, da je najbolje za mene da odem, da mu treba bek koji je višlji, koji je jači, koji je tako iz te neke njegove vizije što on to ima, kako on to zamišlja i to je to, da sam onako prihvatio. Naravno da niko ne želi da čuje da si onako, ajde, to je ono, da ti kaže neko kao je, metla si, znaš, i to je to, ali onako na fino rečeno, ali opet je u nekim varijantama je bolje što je iskren bio. Tako je, da, to je ono što je meni posle pomoglo i što mi naravno pomoglo posle u karijeri, znaš, da dosta mi je to pomoglo da posle proceniš druge trenere, druge osobe kako, i stvarno mislim da ovo nije uopšte čudno što ima ovakve rezultate, jednostavno to ne može, možeš da imaš sreće jednu sezonu, ali ovoliko sezona da praviš rezultate, to mora da je znanje. Da, eto, jesen 2008. tad kreću kvalifikacije za svetsko prvenstvo u Južnoj Africi. Tako je. I dolazi, mislim, nakon olimpijskih igara, odlučuje se savez da dovede Radomira Antića. Kako ti je izgledalo, kako se sećaš rada sa njim i to? Pa sigurno nekako je... Veliko trenersko ime. Tako je. To je pre svega bilo za savez, u stvari za zemlju, za fudbalsku naciju. Sigurno da veliko ime je došlo da bude selektor reprezentacije i naravno tad smo imali stvarno
vrhunski tim sa vrhunskim igračima, da mislim da jedino tada smo možda imali, ajde, posle naravno i Bane i Kolaro su imali ozbiljne karijere, ali tad Vidić u Manchesteru, Deki u Interu, i to su čak možda u jednom periodu obojica bili kapiteni tih velikih klubova, tako da, znaš, onako, naravno, gore Žigić, Pantelić, Krasić, da. Lane, mislim, onako, baš dobar, dobre vrhunski generacije. Tim smo imali, i on je to, naravno, ukomponovao sve sa njegovim metodi znanjem, ali ono što je kod njega onako mi je ostalo je to što je bukvalno sve gledao kao, imao je taj neki odnos očinski, onako, baš onako, sve nas je gledao kao decu i uvek je dao tako onako neke te savete, ali nikad nisam vidio u njemu, za te to dve godine koliko je bio selektor, nikad nisam vidio u njemu neku nervozu, da onako da je nešto, da je ljut, ok, to je normalno, ali da onako neka nervoza, da viš da nije siguran u sebe, nekako uvek zna šta radi u svakom momentu, čak i ono, zamislio, zovete Radomir Antić, ti česte rođendan, na primjer, znaš, ono, to nekako, mislim, ipak koliko nas ima na tom spisku, nas 30-ak, pa sad vratno neki u svakom mesecu, u drugom nekom rođendan, tako da malo ten on izdvoji koliko vremena, znači, čisto vodi evidenciju o tim nekim možda nebitnim stvarima, ali jednostavno za igrača znači da te tako pozove neko veliko ime, na primjer, česte rođen, samo da te čuje, i to je absolutno. To, tako da i onda ja sam s njim isto razgovarao i sam rekao da, eto, da neću imati minutažu u Dortmundu i da je meni cilj svega da odem na svetsko prvenstvo, i kako god, meni je rekao samo treba da igraš, nije bitno gde, onda se ja odlučujem da idem u Minhen, gde opet to sad nešto su neke druge stvari, da sa agentima i to odlučujem da ipak imam samo negde minutažu da bi otišao na svetsko prvenstvo, i tako odlučujem da odim u Minhen i da bi ja to otišao na svetsko prvenstvo, gde je to naravno i Radomir Antić mi je tad i ispunio to želju, bio sam na spisku, ok, nisam igrao tada, ali sam bio tu, što je opet jako velika stvar bila. Da. Ono po čemu ja pamtim konkretno ove kvalifikacije svetskog prvenstva, što je atipično za ostale, jer što mislim da Srbija ovde nije imala nijednu grešku u kvalifikaciji, nijedan kiks. Da. Znači, bod protiv Francuske je bio u tom trenutku u Beogradu ogroman. Ti si, mislim, zaigrao u Beču. Jeste, da, protiv Austrije, da. Vidić se povredio nešto, pa si ti morao da uđeš umjesto njega u igru. Tako je, da. Pa tad pamtim da jednostavno protiv koga god da smo igrali, tad su bile i prijateljske utakmice u onom periodu kada, na primjer, nije bilo kvalifikacije, igrali smo sa Švedskom u Beogradu, Bugarskom. To je bilo, sećam se, Bugare 6-1, Šveđane 3-0, Južnu Afriku putujemo ponedjeljak, igramo u sredu, vraćamo se, pobediš Južnu Afriku, tamo 3-1. Znaš, nekako je toliko, i to je nebitno koga god da stavi da igra, kad si jednostavno osjećaš se moćnim, i treninzi, sve bukvalno onako, mleli smo sve, bukvalno onako sve leglo kako treba, sve išlo, to je najljepši period meni u reprezentaciji, gde je jednostavno jedva si čekao da odiš za reprezentaciju. Mislim, naravno da je uvek kad iš za reprezentaciju jedva čekaš da, prvo pogotovo kad živiš onako ono preko, pa da čekaš samo da dođeš da porazgovaraš sa našim ljudima, ali ovo je stvarno se napravio taj kult reprezentacije o kome svi to pričaju godinama. Mislim da su i tribine su bile prepune. Ja sećam, tad smo mi bili, smo, jer tad još nije sportski centar Pazova nije još bio izgrađen, tad smo bili u Kovilovu, je reprezentacija tamo spavala, i sad iz Kovilova da odiš do Marakane, mislim, tu treba onako jedno dobri, hajde u spratnju, treba jedno pola sata, sećam se da bukvalno ljudi od Kovilova stoje onako, mašu, kad dođeš na onu autokomandu, to je, znači, krcat od ljudi, od zastava, od svega, tako stvarno se onako stvorila onako lepa slika, i baš onako bilo stvarno, svako, meni je bilo samo da sam tu, razumeš, da to osjećam, to sve iznutra, i mnogo lepo, stvarno je najlepši period u reprezentaciji, sigurno. Da, eto, ta utakmica, eto, spomenuli smo navijače, ja pamtim tu sliku tačno protiv Rumunije. Rumunije, da, 5-0, da je to bukvalno eksplozija svega, znači, da. Najbolja utakmica u kvalifikacijama pred popunom Marakanom. Pa mislim da ono posle Mađara, ono, Dejo Savićević, da nije bilo tako, takva utakmica, takva moć, nadmoć, opet Rumunini su sad neka reprezentacija leva, ipak je to onako ozbiljna reprezentacija. I s takvom dominacijom, naravno, za ulazak
stvarno fenomenalno. Da, u, evo sad ćemo se vratiti malo i na klubsku karijeru. U Minhenu si imao prilike da igraš i sa Adrianom Đokajem. Tako je, da. I sa Aleksandrom Ignjovskim, između ostalih. Da, bio tad i Đorđe Rakić, isto špica. Da, jeste, da, tačno. Da, pa lepa onako isto, ajde, ovaj stanica u, u mojoj karijeri, jer opet možda nije bilo pametno napraviti ovaj taj potez da eto iz Bundesligi ideš u Cvajtu da igraš, ali opet tako se izdešavalo. Sportski direktor je tada Miroslav Stević je bio tada ovaj sportski direktor, da eto na, na konsultaciju sa njim pravlja neki projekat, da, jer ipak je to veliki klub tamo, koliko god da ima i problema u zadnjih već koliko godina ga nema na velikoj sceni, ali je to ipak onako veliki klub tamo, ima veliku tradiciju, ima dosta, mnogo navijača, ima čak više nego, nego Bayern München, ali naravno ovaj u posljednjih je to koliko godina, ipak je to, ipak se gledaju rezultati. Da. I onako bio napravljen onako lep projekat, tad je bio čak golman onaj Gabor Kiralj, onaj popularni sa, sa trenerkom. Ono. Da. Tako da onako napravljeno je lepa, lepa priča, lep projekat, ali nažalost nismo uspjeli. Ja sam potpisao ugovor na 3 godine, gdje je bilo planirano da za 3 godine pokušamo da uđemo u Bundesligu, nismo bili ni blizu, ali opet ovaj, tu sam stekao neke eto, tako prijatelje i van futbala koji, s kojima sam dan danas, ovaj, dobar prijatelj, eto naravno, ali svuda gde god sam igrao ovaj, po klubu, svuda sam imao neke Balkance i ovaj, nekako ovaj, i sva sreća, uvijek sam imao dobre momke, nikad nisu bili... Što bi rekao ovaj, Đoka isto, da Nemci su veoma često bili manjina. Pa i bukvalno, bukvalno, ali počeli su oni da pričaju ono srpske reči, ono, znaš, svako kad dolazi svi ono govore ćao brate, znaš, nema više, znaš, tako da, mislim klasika, ovaj, kao i svuda, uvijek smo mi onako malo ovaj, dominantniji od svih njih i nebitno da nas je dvojica ili trojica, kao da nas je 20 dvojica i trojica. Da. Tako da. Ali da. Bilo lepo, ne, baš onako lepo, lepe uspomene vučem iz Minhena. Da, eto, dolazi i svetsko prvenstvo, grupa sa Nemačkom, Ganom i Australijom. Sad, mislim da raspoloženje u javnosti generalno očekivalo posle onakih kvalifikacija da može bar drugo mesto protiv Nemaca se uradi. Sad, kako se sećaš da, svega toga? Znam da smo ispraćeni baš onako, mislim, možda sad tako i dolikuje, jer opet smo prošli onako baš dominantno na, na to svetsko prvenstvo. Onako i, pored Francuske. Tako je, da, i sve je to i trebalo tako da bude, ali nekako mislim da malo očekivanja opet, naravno mi kao ovaj narod smo onako malo možda nekad i nismo ovi toliko realni, ali stvarno... Ti ćemo prvaci sveta. Da, da, da. Ta, baš je ono bilo, znaš, to je za ono bilo, vraćali smo se ono to Montevideo, daš, da, i tako to. Ovaj, ali, ali dobro, to opet ne možda zabraniš, to je jednostavno tako i mi sami smo negde, koliko god si ti realan i znaš šta je, ovaj, ali nekako sve moguće. I onda sve, gledali smo ono kosture, s kim se, znaš, s kim se ovaj, možeš pa to ono da se možda ukrstiš. Možda što Jokić, Nikola Jokić to kaže, Srbi možda više vole da pobede umjesto što vole sport kao sport. Tako je, tako. Pa to je mentalitet, znaš, tako i jednostavno je, mislim da je to tako, ali opet naravno, možda zato imamo uspeha u maltene svim sportovima i gde god odemo imamo uspeha možda zbog toga, eto, tog nekog pobedničkog mentaliteta, ali, ali opet, eto, nadam se da će to i, ajde u fudbalu, ajde u ostalim sportovima smo već koliko puta dokazali, ali da će i u fudbalu to polako doći, ovaj, da jednostavno sad taj kvalitet koji imamo sa tim našim mentalitetom, da uspemo da stvarno ovaj, napravimo neki rezultat. E sad, po meni je rezultat što smo vezali 3 velika takmičenja za redom, po meni je to ovaj veliki uspeh. Ovaj, naravno, tim ne želim da sad kažem da smo mi sad neka Kazahstan ili Jermenija, pa da je zato nas veliki uspeh, ali, ali opet gledano kako nismo uspjeli da se kvalifikujemo kroz sve te probleme, sećamo se ono Albanija i onih svih Italije, tako da ovaj nekako treba budemo sreći što smo eto tri velika takmičenja vezali. E sad naravno vrijeme da možda pokušamo, da veliki bi uspjeh bio da sada na ovom evropskom eto makar prođemo grupu, da bi to bio već veliki uspjeh. Tako da mislim da nije to neuspjeh sve ovo što... Jasno, da, a kako se sećaš te utakmice, te konkretno, znači Južne Afrike, krenule prvo sa Ganom, Milovan Rajavac je vodio Ganu i čini se prilično neočekivan poraz. Da. Pa prvo,
kako smo onako, ajde meni naravno i dosta, ne znam da li je neko imao svetsko prvenstvo, dobra, ajde možda je Deki tada imao. Za 2006. generaciju. Sad da. Ne znam da li je bio tu kao klijent. Vidić je bio na spisku, ali bio je povređen 2006. Tako da ne znam da li je neko tad u Africi imao već neko svetsko prvenstvo iza sebe, ne mogu se setim. Ali uglavnom za sve nas, eto, za većinu nas je bilo to prvi put. Znaš, i sad ideš na najveću smotru fudbala na svetu, što može, nema dalje od toga. I onako nekako dolazimo, ali onako razočarenje, zato što ipak je to opet Južna Afrika, opet je to onako malo, kultura fudbalska nije kao da je Evropa. To je možda, ajde, bilo malo onako nesreća, da kažem, moja i nas koji smo prvi put, aj većina, mislim da su možda i svi bili prvi put, jednostavno naša organizacija i sve nije to, taj nivo bio kao, pogotovo tad su izašle one vuvuzele, one trube i ono gde su, da su nam glavu probili sa tim. Mislim da će ostati to upamćeno i lopta. Da, da. Džabulani, da. Tako da, onako, samim tim, znaš, kad ideš sa nekom euforijom i onda polako, onako, daš, padaš, ali ne kažem daleko toga da je to bilo, da je to koštalo rezultata zbog toga, ali sigurno da to, eto, mislim da smo u tom nekom periodu nekako uvek na svim tim velikim i u Rusiji i ovamo i Katar i tada i u Africi uvek su nas pratili neki skandali, nešto uvek je nešto van fudbalski moralo nešto se dešava, tako da i tada je bilo nešto, mislim da savez i tadašnji selektor Radomir Antić, nešto tu je nešto između njih, neke nesuglasice su bili i to se nekako oseti, znaš, jer ipak smo mi tamo bili prvo pripreme, pa onda tamo jedno mesec dana smo zajedno bili po ceo dan, nekako osetiš to, znaš, i mislim da je to nešto malo uzrokovalo, naravno da nesrećni ti penali i protiv Gane i protiv Australije, ali opet kao i uvek pokažemo naš stav i mentalitet i bes i taj inat pokažemo protiv velikih, ta pobjeda protiv Nemačke, ali džaba, ostaje žal što i ta utakmica protiv Australije, mislim da to drugo poluvreme, ne znam da li reprezentacija nekad u posljednjih 20 godina možda odigrala tako dobro poluvreme, izuzev ajde ovo Portugala kad smo dobili Portugalce sa Pixijem, ali mislim da je to stvarno poluvreme da je jednostavno bukvalno, ali kad neće duđu, da je prazan gol bio, mislim da bi promašili, tako da baš onako nesrećno, ali eto, možda je to bilo, meni je žal mi je tada ostalo što eto, Radomir Antić nije ostao i dalje i sledeće taj ciklus, ali eto, to je onako malo žal, ali dobro. Eto, spomenuo si Dekija, on mislim da se povukao iz reprezentacije. Posle toga, da. Ne, mislim da je posle bil tada ili posle Slovenije, ono, u kvalifikacijama da mu se... Posle Slovenije Vidić. Vidić, bravo, da. Kako je tebe utisak ostavio Stanković generalno? Pa vidi, to je onako pravi, onako, to je ono što smo malo pre pričali, to je onako pravi kapiten, znaš, i to mislim da jednostavno... Nije nosač trake, definitivno, da. Tako da je stvar onako, taj sinonim za kapitena, to je on, pogotovo za nas klince je to bilo, za mene, za Bambija, za Obrada, za Gojko Kača, mi smo bili, nas četvorici smo bili nerazdvojni, za nas je to bilo nekako Deki, Vida, to su bili ono, znaš, nekako, to je opet, mislim da je to neko nove generacije, nekako kad dolaze, ne gledaju toliko, znaš, te sad starije, kao ti igraš ovde, ti igraš, danas je to bilo kao da, znači, da je Bog stao ispred mene, bukvalno je. I pogotovo Deki što je imao to neko, kao kapiten uvek, da onako, i sa mnom koji si imao tada 22, 3, 4, i sa ovim koji ima 30, da bukvalno zna kako da razgovara, znaš, da mi je mnogo značilo to, kad ti dođe Deki, kad ti onako da neki savjet, kad neko se našali nešto sa tobom, znaš, kao ti sediš, sad piješ kafu sa Dekijem, razumeš, znaš, to je tada, u tom periodu meni mnogo bilo, nama klincima je to bilo stvarno veliko, znaš, i pogotovo što je pokazivo to na terenu isto, baš imao to, to je ono pravi, ono je to sinovi za kapitena, ono što smo malo prepričali. Da, jel se sećaš neke anegdote još iz Južne Afrike, ko je najviše zbio šale ili tako nešto? Pa vidi, ono, uvek je to, znaš kako, to je 30 dana si zajedno sa nas, koliko tu narodi i stručni štab i ljudi iz saveza i iz marketinga, znaš, uvek je tu, sigurno da je tu bilo dosta situacija, ali poslije ću ti ispričati kad budemo došli do situacije, kad je Siniša Mihajlović bio selektor, tu ću, kad dođemo do toga, pa ću ti ispričati.
Ali ovo što se tiče Afrike, mislim, to je sad ništa nešto što mi, eto, znam da je bilo, uglavnom je jedina tema je bilo, su bile te trube, te vuvuzele, to je bilo da je u hotelu po ceo dan, oni su onako kao nacija, su malo, ovaj, onako, totalno drugačija kultura, da su ono, bosi idu po ulicama, duvaju te vuvuzele, za njih je to bilo veliko, razumiješ, svetsko prvenstvo u Južnoj Africi, mislim, to je ogromno, mislim, kao i za sve, verovatno, ali, ovaj, tako da su onako bili baš, Te vuvuzele se sećam da je svaka druga je bila oko toga. Da. Da. Eto, 2010. nakon svetskog prvenstva odlazi Antić, dolazi Pižon i kreće kvalifikacije za evropsko prvenstvo 2012. Tako je. Poljska i Ukrajina su domaćini, a Srbija je u grupi sa Italijom, Estonijom, Slovenijom, Severnom Irskom i Farskim ostrvima. Tako je. Sad ovako na prvi pogled imamo Italijane koji su apsolutni favoriti i opet nakon svetskog prvenstva sve jedno od Srbije se očekuje da bude druga. Tako je. Pa dobro, uvek smo morali iz nekog prvog šešira da izvučaš nekog jakog. Tako sad je, da, neizbježno. Da, to nas je uvek pratilo. Ajde, već dosta puta smo dobijali Portugal, ovaj, već smo sa njima ne znam koliko puta već u kvalifikacijama, ali sigurno onako grupa, ovaj, pa ne možeš da kažeš ni lagana ni teška, onako, koja može da se igra. Po meri, da. Da, i možeš da da se boriš za to prvo ili drugo mesto, za prolaz. Ali opet, naravno, dešava se onda Italija i... Nismo i neke... imali šansu da se borimo, da, zbog da. Onoga u Dženovi. Tako je, da. Ali dobro, to su neke stvari na koje, ajde, ne možeš da ne bude da hvatamo kao alibi, znaš, kao, da nije bilo, znaš, kao Italije, mi bi prošli, znaš, tako da ne znam šta bi bilo, i u tom periodu posle nekako Antića je nekako sve počelo malo, jer kad napraviš neki tako uspeh, teško je posle promena, neko utiče to i na naciju, utiče i na igrače, malo je bilo, ovaj, poljuljano je bilo malo u savezu, što je, mislim, po meni normalno, da jednostavno kada jedan ciklus se završio, sad idemo iz početka ponovo, tako da, ali nažalost, greota je samo što, eto, nisi ni dobio uopšte šansu da možda se boriš. Pa igraš fudbal. Tako je. Neki ispadne, nek, mislim, ne prođe, bude mi četvrti u grupi, nema veze. 5-0, nebitno tako je to, da. Samo da se igra fudbal. To je malo, nažalost. Ali opet mislim da tu je tu isto bilo malo preterano smo, ovaj, preoštro je bila i ta kazna i sve, ali ajde, dobro. Tad samo prvi put. Da, ali dobro, za nas igrače je bilo dobro da imamo alibi, znaš kao, Da. To je dobro. Da, tad je bio i onaj težak, bolan poraz od Slovenije u završnici kvalifikacija. Mislim da bi pobeda potencijalno nešto mogla da zakomplikuje, ali onaj gol, maltene sa pola terena, Vidić je promašen penal, Vidić se povlači isto da. Posle. Pa da, tu je malo onako... To je kad onako malo sve krene nizbrdo i onda to ide, ne možeš da zaustaviš, i nekako, eto, i taj poraz, mislim da čovjek je god dao iz slačionice svaka čast, ali, ovaj, mislim, neko, znaš, što baš mi mora da primimo takav gol, znaš. Ovaj, posle toga, naravno, penal kao penal, mislim, pa promaši se, tako, mislim, da. Normalno, ali eto, malo je onda ružno posle svega što doživimo neuspeh i onda tako neke legende i neke igrače, ta velika imena, tako malte ne oteramo, eto, i to možda neki ljudi koji uopšte nisu možda ni stručni ni nemaju veze sa fudbalom, eto, naravno, onda posle malo, ajde, navijači ko navijači, normalno, uvek posle tako nekog neuspeha uvek onda drvlje i kamenje, ali opet nekako ipak mislim da vidio to nije zaslužio tako da od iz reprezentacije. Da, spomenuo si, eto, znači Minhenu si ostao do 2012. čini tako mi je, se, da. I odlaziš onda potom u Valladolid i opet sa Đukom, da. Pa da, tad je bilo onako taj neki period, onako, da kažem, pada moje karijere, jer mislim da je dosta išlo onako baš ovaj nenormalnom brzinom. To je bila tad, da, čini mi se, Segunda, ali tako? Ne, Valladolid je tad ušao od te godine, ja sam došao u primjer, nisam igrao Segundu, ali su se tad oni borili. Ovaj, Đuka ih je uveo iz druge lige i on je mene još zvao, pošto ta Segunda je baš dugo takmičenje, jako teško i maltene se igra do negde kraje juna, jer on njih ima 24 ekipe, poslije oni imaju ono razigravanje, 4 ekipe igraju, ono, 2 polufinala, pa finale, stvarno onako teško, dosta takmičenje, a dok se u Nemačkoj tad u Tvajti se završavalo onako negde sredinom maja, kao i sada otprilike, što se završavaju sve lige sredinom, krajem maja, gdje sam ja imao dobrih jedno mjesec dana, onako, ne znam,
ne znam šta, ne znam gde, ističe mi ugovor sa Minhenom, ne ostajem u Minhenu i da vidimo šta ćemo dalje. A Đuka me još zvao otprilike tu u maju, mesecu, negde pred kraj, kaže ako uđemo u ligu, treba će mi desni bek, da li bi želeo da dođeš? Kažem naravno da bih, ono, sve to stoji, ali oni završavaju tek tamo negde sredinom juna, krajem juna i treba čekati jednome zapravo da li će ući uopšte, daš. Tako da je tih mesec dana meni proteklo samo u navijanju i praćenje sekunde, mislim da njihovi analitičari nisu toliko pratili kako sam ja pratio. I eto, desilo se da su posle u finalu, čini se da Las Palmas ili ne znam koju ekipu su u finalu pobedili i da su prošli i eto tako ja odlazim u Valladolid, da menjam totalno drugi način fudbala, druga zemlja, druga kultura, sve totalno drugačije, ali opet dobro mi je što eto imao sam Đuku kao da me to uvede tu, ali opet naš nekako trener, znaš, ne možeš da očekuješ od trenera da ti on sad tamo visi šta će da me vodi po restoranima i da mi otvara račune u banci, znaš, malo je onako, tako da ali Đuka je onako totalno drugačiji tip, nemam problem sa tim, tako da mi je dosta pomogao tamo i eto, opet ponovo četvrti put sa njim opet sarađujem. Da. Opet reprezentacija, znači nakon poraza od Slovenije je Pižon smenjen, VD je postavljen kao Radovan Ćurčić i u aprilu dolazi još jedna legenda, Siniša Mihajlović. Tako je, da. On uvodi neke nove promene, to znamo, da. Ono sad što se tiče i kodeksa oblačenja tako i pevanja himne. Kako si ti to doživao? Da, bilo je tu malo onako, mogu kažem čudno, ali nešto novo, nešto drugačije, jer tad je, kažem ti, taj period onako malo reprezentacije, onako, da kažem, malo loši rezultati posle Antića, malo onako nije bilo baš sjajno u savezu i ovoj generalno u ekipi. I dolazi Miha da je onako pokušao sve iz korena da promeni. Ono, bili su tu potpisivanje tih ugovora nekih, raznih je tu stavki bilo, od onog intoniranja himne, pevanja himne, aplaudiranju reprezentacije protiv koje igraš. Tako da onako malo nekih, da kažem, stvari, nekih stavki koje nisi navikao, ali ok, mislim, prilagodiš se i sve to što je i bilo, mislim da to tako i treba da bude, ali malo je samo onako čudno što to moralo da bude, da potpisuješ, da. Ali dobro, sasvim nešto dobro, on ponovo menja nešto novo i tu je onako bilo ovako dosta igrača je tada debitovalo. Pa velike promene, nije bilo više ni Stankovića, ni Vidića, ni Žigića, ni Pantelića, ni Krasića, ni Jovanovića. Tako je, da. Baš bukvalno onako totalno novo kreće, novi igrači, sve bukvalno, malte ne svako okupljanje bilo po novih 10-12 igrača, znaš, tako da... Kao da se tražio zapravo tim. Pa, verovatno, ali samo što, eto, u reprezentaciji najveći problem što nemaš vreme, jednostavno ne dozvoljava ti sistem takmičenja, ti ne dozvoljava da mnogo... Da gradiš tim. Pa da, i da tražiš, da vidiš ko, kako, tako da malo onako, eto, to je možda, eto, bio problem tih kvalifikacija što nismo uspeli, tamo smo se namestili pred kraj, ali je već bilo kasno i naravno da je bilo velika žal što je to Miha otišao, što nismo uspeli možda još, jer kažem, na kraju smo se nekako, i pogotovo njegov mentalitet kakav je bio i taj karakter, da jednostavno tako je kako, ajde kažem, strog je bio, ali onako tako će biti kako ja kažem, i tamo smo onako legli svi zajedno onako posljednjih par meseci, ali bilo je kasno. Pa da, mislim, te kvalifikacije misli su bile za svetsku Brazilu. Brazilu, da. I najšokantniji je bio poraz od Makedonije. Pa i Makedonije, bilo je ono Belgije, ono 3-0 na Marakani, gde bukvalno se, ali opet to je malo sad, jeste Belgiju dispada, ako gledamo sad, da, ono... jer to je, tad je Belgija napravila taj... Zlatnu generaciju. Tako je, da, tu su oni napravili tu prekretnicu i tu podmladili su totalno, tad su ono De Bruyne i ne znam, imali ono, baš su, da kažem, klinci, bili Azar, Lukaku, ne znam, ali onako nekako novi igrači koji tek treba da dođu na evropsku scenu, gde možda mi malo onako prepotentno smo ušli u tu utakmicu, onako, seća se, to bio onako baš onako ružan neki dan, ono, kiša je neka bila na Marakani, užasno, gde su nas bukvalno odučili od fudbala, ali što nije uopšte ni bilo čudno, jer pogotovo kako se posle
kakvoj se reprezentaciji, još uvek dan danas ti svi igrači nose, ovaj, su ono glavni igrači reprezentacije, tako da nekako, ali spustili su nas na zemlju, onako baš, ali onako, nije prijatno, mislim, naravno ta utakmica u Skoplju isto protiv Makedonije, onako, dešavali su nam se u istoriji onako neki porazi malo bolni, malo neki onako čudni što nismo trebali, da, neočekivani, ali opet je to neki dokaz da jednostavno svi igraju danas fudbal, da to nije samo fraza ona, da igrači uvek kada je danas svi lopte okrugla i to, da, znaš, ali stvarno... Komentatorske floskule. Da, da, tako da stvarno to, ovaj, to je stvarno tako, svi napreduju, svi jednostavno žele da se takmiče i eto, porazi neki koji stvarno nisu bili očekivani, ali su se desili. Su postojale tenzije uoči utakmice protiv Hrvata? Pa naravno, da. Obe, mislim, u principu, tako, pogotovo da. Mislim u Beogradu, pa da, u Beogradu nakon onog starta. Tako je, da. A pogotovo što eto mi, ja mislim, čak ta utakmica u Beogradu da nismo već nimali više nikakve šanse za prolaz. Tako bi trebalo. I ali je nekako ipak bilo, znaš, ipak igraš protiv Hrvatske i nekako je to malo onako i u javnosti. Specifična onako, da, preneseno malo onako drugačije. Neko taj, koliko god da ti umiruješ, to jest selektor i ceo stručni štab i savez, koliko god da smiruje situaciju, jednostavno je nemoguće, jer živiš u takvom vremenu i živiš u takvom okruženju da jednostavno moraš da osjećaš to. I pamtim da čak tu utakmicu nismo loše ni odigrali, da je to reprezentacija odigrala dobru utakmicu, ali i naravno povrh svega... Mitrović je debitovao golom. Da, golom, da. Povrh svega desi se taj start Josh Imunića nad Sukijem, tako da je baš onako tu, onako bukvalno bio, onako eksplodiralo je sve, ali dobro, mislim, opet posle dužeg vremena ta utakmica protiv Hrvata i onako... Lepo je osetiti tu tenziju sa neke strane, naravno, ne, sa te sportske, i, ali ovako malo tih strane što su bili... A u Zagrebu kako je bilo? Pa u Zagrebu mislim da smo onako, dočekani smo sasvim, da smo mi sami očekivali da će to biti onako, aj ne mu kažem sa nekim strahom, ali mislio si da će biti mnogo vrelije, znaš, mi smo sasvim onako mirno, sećam se, šetali ono pored hotela, onako nikakvih, znači ono, ljudi su šetali okolo, mi smo poveli ne znam koliko obezbeđenja i svega, znači nekako je, mislim, što je i logično, ali stvarno smo bili dočekani tamo, ajde, tih povika sa tribine to ima uvek, tako da to je nekako standardno, to nekako ni ne reaguješ. I psuju ti, pljuju ti tvoji igrači ponekad, tako je, da, navijači. Da, tako da malo je onako, naš, totalno drugačije nešto što sam barem ja očekivao, mislim da će to biti bukvalno ono krvino želi. Stvarno je bilo ono okej, okay, još prvu smo igrali tamo, ali mislim da oni su nešto jako rano poveli, tako da su imali baš kontrolu na celom utakmicu, tako da nije bilo. Ne znam šta bi bilo da smo možda, da je bila drugačija situacija, smo mi poveli ili da smo mi imali dobar rezultat, možda bi vratno malo, da kažem, zakuvalo bi se možda više, ali ovako imali su kontrolu na tom utakmicom, tako da nije bilo nikakvih tu problema. U Valjadolidu si bio 2 godine. Tada čini mi se da Valjadolid ispada u Segundu, a ti prelaziš u mnogo jači klub, Villarreal. To ti zapravo u tom trenutku, ajde, uz Borussiju Dortmund svakako najveći klub. Najveći klub, da, jeste. Pa da, ja sam potpisao za Valjadolid 3 godine, ali sam imao neku klauzulu u ugovoru da u slučaju ako ekipa ispadne iz lige, da sam ja slobodan. Namestilo se, tad sam se onako, da kažem, fudbalski preporodio. Te 2 sezone u Valjadolidu, prve godine smo opstali u ligi, čas smo završili nešto na sredini, nešto 14. i 15. a druge godine smo eto ispali. Deđi Uka otišao tad u Valenciju da bude trener, a ja sam ostao tu u Valjadolidu još tu godinu, nismo uspjeli da ostanem u ligi. Opet je to sa moje igračke, sa strane karijere bilo dobro, zato što sam otišao u mnogo bolji klub za... Pa privuku si pažnju, da. Tako da, za transfer koji nije koštao ništa, tako da sigurno da je dobro bilo i za Villarreal i za mene. Opet, naravno, nije lepo da imaš neko, eto, da ti piše u CV-u tvom da si ispao iz lige, ali dobro, opet, nije i sve bilo do tebe, tako da, znaš, ono, što je bilo do mene, ja sam kao igrao dobro, otišao sam u bolji klub, znaš, kao, bilo je do drugih, ali šalim se, tako da, eto, sigurno, onako, malo, onako, legla mi je baš Španija, pogotovo posle Nemačke, onako, generalno i kao... Kako bih uporedio ovako za život? Pa naravno, Španci su nekako dosta nekako bliži nama, imaju taj neki vatreni mentalitet, onako su malo ipak i druželjubivi, više Nemci su onako više hladni, više zatvoreni, gledaju samo posao, onako jednom u nedlju dana, kao to je to,
imamo vremena za kafu, za ovo, ostalo je samo rad, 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 što i ovako generalno mislim da svi imaju tako, tako razmišljenje, tako mišljenje o njima, ali njima je prvo posao na prvom mestu, pa sve ostalo. Znači, dok Španci su totalno drugačiji i meni opušteni onako, tako je, da, i leglo mi je baš onako i fudbal i ovaj život i sve, i meni i porodici, tako da baš smo ono uživali. Evo to što smo ispričali nakon Mihajlovića, dolazi jedan novi stranac. Eto, ti si kod Clemente igrao, da, i dolazi Dik Advokat. Kod njega zapravo ti ne znam da li si igrao, koliko sam vodio nekoj... Nisam igrao, bio sam pozivan, možda, mislim da nisam igrao, ali sam bio tako pozivan. Tako sam i ja našao podatak. Da, i novi format Eura sa 24 reprezentacije. E sad, Srbija dobija grupu sa Portugalom, Danskom, Albanijom i Jermenijom. Tako je. I to je verovatno jedna od naših najgorih kvalifikacija. Pa bukvalno, da, ali to opet... 4 boda smo imali. Da, do tog momenta dok nije došla utakmica sa Albanijom i svega onoga, ali opet nekim, da, mislim da moje mišljenje, ne kažem da se to možda, da se to možda neće promeniti, ali mislim da stranac ne može da vodi našu reprezentaciju, jer koliko god da, opet je Dik Advokat veliko ime, još uvek i tada isto bio ovaj, u svetu fudbala, ali opet nije isto kad ti on nešto prenese. Pamtim preko Clemente, da je njemu pomoćnik je bio Risto Vidaković, ovaj, da Clemente ono, mislim, svi znamo španske ove psovke i to, tako da, znaš, onako, časti nas tim psovkama, dok i onako, koliko god je on onako nizak bio, nižeg rasta, onako, ipak je onako temperamentan i viš kad se zacrveni Savi i vidiš da nije lepo to što sve priča i što viče, a dok onda Risto Vidaković posle onako umiljatim i mirnim glasom, kao momci, mister nije zadovoljan, znaš, nije isto, znaš, kad se prenese, tako da mislim, iz tog razloga mislim da nekako stranac je nemoguće sada da ti on kaže dok to i prevede, dok to drugu reč izabere, nije to, ali opet nije ni to naravno Libija, jer opet mi smo svi profesionalci igrali u klubovima gde i ja kad sam došao u Nemačku i u Španiji sam jezik znao, pa sam jednostavno fudbalski jezik je isti svuda, tako da nema potrebe da se rečima nešto priča, ali opet naravno, kažem, tada nešto baš nije funkcionisalo najbolje, naravno i posle Mihe, opet smo izgubili opet jedno veliko ime, opet dolazi novi selektor, pa to je Ćurčić bio, tako je, te vršilac dužnosti, pa se ne zna, tada u jednom trenutku smo bili bez predsjednika Saveza. Onako malo neke stvari koje dosta utiču na to da nije samo izađi igre, šta te briga, ti radi svoj posao, znaš, ipak nije to tek tako. I onda dolaze te kvalifikacije, dešava se naravno ono s Albanijom, opet za nas igrače kao je to opet alibi, kao da nije bilo, znaš, kao... Ali to je nevjerovatno, eto, Italijani nisu kažnjeni zbog organizacije, nego naša reprezentacija. Da. Mi smo kažnjeni zbog naše organizacije, ne Albanci koji su režirali su onu provokaciju. Da, ne govorim sad konkretno o Fudbalskom savezu Albanije, ali... Nisu Srbi sigurno stavili zasto velike tako Albanije je, na centru. Pa ne, mislim da je to nekako malo, to je onako, iz tog razloga mislim da i koliko i ekipa treba da bude dobra, da ima jakog pojedinca, jakog kapitena, govorim kao ime, tako i Savez treba da ima nekog, jer to je baš period Saveza tih par godina gde se bukvalno nije znalo... Ko pije, ko plaće. Bukvalno. Znači, nemaš ni predsednika, ne znaš, i onda iz tih nekih stvari se izdešavalo sve to i naravno da je za UEFA najlakše da, jer znaju da ovamo neće imati nikakvog problema, jer nemaju s kim da se, nemaju neko ipak... Znaš, sam u Hrvatskoj bio do skore bio Davor Šuker, ipak neko ugledno ime, ipak i u svetu fudbala i u UEFA, Crnogorci imali Dejana Savića, ok, sad zato sad zbog rezultata i svega, to je sad nešto drugo, ali opet... Pa dobro, Crna imaš, Gora je... Tako je, nemaju baš, nisu sad bili nekim svetskim prvenstvima evropskim, da su bili nešto blizu da mogu da naprave, ali opet, znaš, znači da imaš nekoga jakog, neko jako ime, da ipak ta UEFA kad se ne kaže, ipak znaš, ne možemo ovako, ovo ne zna se ni ko je, ni šta je, ni najlakše je samo Srbe okriviti za sve i to je to, znaš. Tako da onda to sve utiče na igrače i na celu tu atmosferu i sigurno da nije prijatno, znaš, i onda
I onda eto, izdešava se to sve, opet propuštaš jedno evropsko prvenstvo, opet veliko takmičenje i opet naravno mi igrači imamo najveći pritisak, opet ide sve po ko selektira, ko dovodi, tako da i već to je bilo svako novo okupljanje, ajmo sad novih 10 igrača, ovi ne valjaju i naš sve tako, naš do skoro taj sistem nismo imali, sada je već to malo drugačije, sad već nije to da se zove bilo ko, sad je već malo to malo drugačije, zato imamo rezultate. Čini se da su te 4 godine u Villarrealu zapravo bile na neki način zenit tvoje karijere. Da, jeste, sigurno da i najljepše sam se osjećao tada. Jer nekako otišao sam sa 28 godina sam potpisao, ne, sa 30, onako na 2 godine, nekako onako već imaš nekog iskustva, nisi toliko, mislim, nisi mator, ajde, pogotovo za taj fudbal, nekako onako baš najbolje godine, obično su mi to pričali stari igrači između 28. i 34. to su najbolje godine za fudbalera i stvarno to mogu da potvrdim, onako nekako imaš dovoljno iskustva, osjećaš se dobro, bukvalno si u jeku, zenitu baš te ajde, forma je onako kao i kod svih igrača i pada i ponovo si u formi i ne budeš u formi, ali onako što se tiče neke snage, energije na vrhuncu i stvarno sam onako pogodio što se tiče i kluba koji je onako organizovan vrhunski od bukvalno malih detalja, od ishrane, od svega, da sam onako dosta naučio i stvarno sam se osjećao prelepo i tu na tom mestu gde smo živjeli na mediteranskom, na mediteranskoj toj obali, gde je 300 dana sunce u godini, mislim, kad god ustaneš, plavo nebo i sunce, tako da onako samo za poželjeti. I plus što klub funkcioniše vrhunski, ali opet niko od nas nije ono jedinka da živi sam, opet je bitno i da se i porodici svidi, da je onako sve leglo kako treba i stvarno sam onako te 4 godine možda najlepše godine u karijeri koje sam imao, sigurno. Da, igrali se, čini mi se, i polufinale sa Liverpoolom Lige Evrope. Tako je, da. Ta ekipa, mislim, Villarreal, to verovatno ljudi možda su i zaboravili, konstantno je bila u top 4 i 5 u Španiji. Pa da, ja kad sam došao, te 4 godine igrali smo, svake godine smo igrali Ligu Evrope, uvek smo to... I Ligu šampiona jedno, mislim. Da, Liga šampiona je bila, to su sad skoro igrali, to nisam, mislim, ja sam, u stvari igrao sam, ali u Astani sam bio, tada nije, to je sad kad su sa Emerijem, kad su on sa Bayern izbacili Bayern. Tako da, uglavnom, ta Liga Evrope, svake godine imaš zagarantovanih te utakmice u grupi, prolazak iz grupe, uvek je to neko osmina, četvrtina finala i onda eto, ajde, falio im je taj još bukvalno taj mali neki upgrade da mogu da napadnu možda da Ligu šampiona ili da pokušaju za trofej da se bore. Eto, te godine to čini se da je bila, sad ne mogu setim, ali mislim 14. 15. ne znam ja kad 16. sa Liverpoolom. Da, to je stvarno onako nekako kad je onako išlo sve kako treba, ali smo baš došli na Liverpool koji je tad sa Klopom igrao fenomenalno i mislim da je to bilo bukvalno... Kući smo ih pobedili 1-0, ali nekako onako baš onako teška pobjeda. Sad nismo, da kažem, i zaslužili, nije to baš bilo onako da je to bila dobra utakmica. E, onda su na Anfieldu pokazali stvarno svoju moć, da je bukvalno od prvog minuta ništa se pitali, nismo. I eto, žal što eto, nisam mogu da imam još jedno finale u karijeri, ali dobro, opet igrati na Anfieldu, to je sigurno eto, jedan još plus u karijeri. Da, eto, pored Anfielda imao si priliku da igraš dok si bio u Španiji direktno protiv dvojice najboljih fudbalera, verovatno, možda ne bi svi rekli svih vremena, ali pa u konkurenciji su. Da, sigurno su obeležili jedan period fudbala u posljednjih, eto, 10-15 godina, da, to Messi i Ronaldo su tada bili i u možda najboljim formama tada kad su se bukvalno takmičili, da 60, 59 na primjer golova u sezoni, da su stvarno bili fenomenalni i pogotovo ta Barcelona tada. Messi išao po tvojoj strani, je li tako? Ne, on je bio ovamo na drugoj strani, a Neymar je bio ovamo naš, ali opet to je totalno, oni kad se ono izmešaju onako, kad zamute sve, ne znaš više nikoga čuvaš, tako da i tu nema čuvanja, to sećam, to ima jedan podatak, to se smeo sam sebi, kad smo igrali na Camp Nou,
protiv Barcelona, tad je Barcelona bilo gore sa Suarezom, Messijem, Neymarom, ono, Alves, Jordi Alba, Busquets, Iniesta, Xavi, Piqué, Puyol. Mislim da najbolji tim u posljednjih ne znam koliko godina i tad su ono, ja čini se da je tad Luis Enrique bio ovaj, je trener. Ovaj, da je, pošto ima sad ona neka šta je aplikacija statistički, oni ne znam, nije ti parametri, to sve instant se zove ta neka gde to treneri vole da gledaju ono koliko si imao bukvalno duela, koliko ovoga, koliko onoga, to naravno njima vjerojatno to sve znači. Znam da sam imao nešto 21 kontakt sa loptom za 95-6 minuta na Camp Nou, znači to je malo te ne ono, i to je od tih 21 vjerojatno bilo jedno 15 ispucavanja, znaš. Tako da vremenski 40 sekundi. Bukvalno, ono, znači, a pretrčao si otprilike 12-13 km, znači malo ne kao da si... Jurnjava, da ništa sam, da. Tako da onako, to je malo, uvek više sam volio da igram protiv Real Madrid, ali nekako Real Madrid, pogotovo sa ono gore kad su bili Bale, Benzema i Ronaldo, oni malo te ne puste, ono, od njih trojica ostanu gore, i, jer su tad imali ono najbolju tranziciju, najbolju kontru su imali tad ovaj, na svetu, ono, sa Mourinhom tada. I ovaj, sećam se da ono malo te ne te puste, da te izađeš, naigraš se ti futbola protiv Real Madrida, stvarno ono imaš, osjećaš kao da uf, kao razvali smo ih, a pogledaš na semafor, ono 3-0 za njih, znaš. Tako da nekako imali su stvarno tu, ovaj, to je bilo nevjerovatno, ako protiv Barcelona nekako ne uživaš, znaš, bukvalno kako osvojiš loptu, samo im je daš, znaš. Tako da ili izbiješ u aut, ili nekako... Ubiju ti želju. Da, bukvalno nerviraju te, znaš, i ti možda držiš koliko god tu nulu, ali kako primiš jedan, to ode. Tako da je bolje i ono, kad im daš jedan, kao da ih naljutiš, znaš, onda kao, sad vidite. Znači, više si volio da igraš protiv Reala. Protiv Reala, da, više mi se onako, zanimljivo mi govorim ti futbalski, znaš, sad nebitno, ne pitaš se ništa, možeš ti da sportski da ti probaš da nešto uradiš, ali nekako i uživaš makar u futbalu, znaš, a ovo protiv ovih je nemoguće. Tada bilo. I Bale je bio na toj tvojoj strani. Da, Bale je bio tada. Je bilo teže Bale-a pokrivati ili Neymara? Pa vidi, drugačije totalno. Ovo je bio ono nekako samo ono dugačke noge i samo ono u prostor kad je uzme. Pa da, ono što je Bartri uradio, to je bilo stravično. Da, brzina, znaš. Trkaš se sa njim, pa sad šta bude, znaš. Ali ovo je onako, ne znaš šta će, da će te napravi majmunom ili će, znaš, on krene da preskače, ono, znaš, a ne možeš mu ništa, znaš. Onako još kakav je sam mršica, pa ako malo ga pipneš, on krene da se prevrće, pa onako, znaš, onako nervira, iritira dosta, i onda tako da baš nisam voleo sa njim, protiv njih da igram, baš je onako bilo dosta nervozno, ne osjećaš se, znaš, onako, samo trčiš, ne znaš zašto trčiš. Da, razumem, potpuno. Sad opet, što se tiče reprezentacije, znači, rekli smo, nakon advokate došao Ćurčić, a on je na par utakmica vodio, mislim, reprezentaciju i onda se savez odlučuje za Slavoljuba Muslina. Okay. Kakve on promene une u tim? Mislim da je prvo taktiku dosta izmenio. Tako je, da, tad smo prvi put počeli da igramo sa tri pozadi, da je opet, ajde, sad u mojim godinama tu već sad ulazimo nakon neke malo zbiljnije godine da dobiješ bukvalno celu stranu da da trčiš, ajde, još malo trčanja, tako da onako, ali pozicija nekako je stvarno funkcionisala. Tad smo, eto, plasirali se u Rusiju kao prvo plasirani posle, eto, koliko vremena i... Eto, protiv Velsa se čini mi se asistirao Mitroviću tamo. Tako, jedan, da, onaj tamo, možda taj bod je, ajde, možda bio i presudan tu da za... Jedan od važnijih. Tak, jedan od važnijih, da. I onako, opet, Muslin, onako malo, onako, starija škola, old school, trener, uvodi tu disciplinu ponovo, onako, nekako se vraćam opet na period, onako, Antića, i nešto novo, nešto zanimljivo. Prvo je bilo, naravno, početku malo problema, prvo pohvatati sve te, jer naš nikada reprezentacija nije igrala sa tri pozadi, ali eto, to je na kraju funkcionisalo dobro i eto, prošli smo ne toliko, da kažem, nekom, ajde da kažem, nekom lepom igrom ili ne znam ja kao što je bilo kod Antića, ali opet sigurno da te kvalifikacije su nas odveli Duća Tadić i Mitar, da je maltene, mislim da je Duća čak učestvovao u svim mogućim golovima, da li asistencijom, da li golom.
ali Mitrović da odlučujući da, gol. Da, tako da, proti Gruzije. Da, to je bilo, to je utakmica onako malo gde... Napeto je bilo. Jako naboj veliki, onako očekivanje veliko. A to se dešava ono, 2-3 dana posle ona u Austriji proti u Beču kad smo izgubili od Austrije 3-2, čini mi se. Tako da. Gde smo već bili onako, spremno je bilo sve i proslava i sve, kao da igramo protiv ne znam koje reprezentacije, pa kao Austrija opet nije imala naravno nikakvog značaja, ali za njih, ali opet pritisak je nešto što to jednostavno ne može da se objasni. Do izlaska na teren sve može, kad izađeš jednostavno kao da nisi više ti. Tako da nekako, znaš, bilo je to prvo izboriti se sa tim pritiskom protiv Gruzije. Naravno, kad je ono prije, kad je dao taj gol, to je kao da je pao svima teret sa i kao, ma to je to, sad samo nek... Ali onda naravno dolazi svetsko, da onda opet ide ista priča kao evo i sada... Ajde da probamo da prođemo grupu, ajde opet novi pritisak se stvara, ali dobro, to je sasvim normalno. E sad, to svetsko prvenstvo iz moje neke perspektive imamo jako ružnu uvertiru. Prvo, Muslin je smenjen iz meni neobjašnjivih razloga. Mislim da se do mundijala oprostio i Bane Ivanović. Pa nije se oprostio, ali je tad mu je ono bila skinuta ono traka. Da, imao je onu onoj situaciju sa Slavišom Kokezom. Pa dobro, sad su to neke stvari koje mene tada nisu ni interesovale, niti ni pokušavao si da se skloniš od tih stvari. Da se fokusiraš na fudbal. Tako je, da. Ali kažem ti, svako to neko svetsko prvenstvo su nas pratili. Uvek nismo mogli da odemo onako mirno, da idemo da se priča samo o fudbalskim stvarima. Opet ovo sad je to odluka Saveza da pred eto bukvalno svetsko prvenstvo da se menja kapiten, sad ja u to ne ulazim, selektor, da li je to tako je selektor koji eto nas je odveo, a nije ja ne znam da li je to svi... neko uradio da te pa selektor pa da, nikad, koji ne znam da su ono stranci, pogotovo ono Španci, to u stvari su me tada ono pitali kao šta se desilo, znaš, kao čovjek vas odvede na svetsko prvenstvo i ga smenite. I sad ti da tu ulaziš u neku polemiku da objašnjaš nema potrebe, ne bi ovako jednako razumeli. Mislim, ne znam, ni ja sam ne razumem, a kamoli da nekome prenesem to. I to je malo onako, ali eto, to smo mi i to je, eto, verovatno tu neka, eto, sukobi mišljenja i svega, ali opet što je najgore, ispaštaju onda igrači i sve nekako ti upijaš tu negativnu energiju i samim tim ideš na najveću smotru fudbala na svetu, a ideš nekako s nekim negativnim energijom nekom i to je malo onako ružno. Potpuno drugačija energija je bila odnosno na tvoj prvi odlazak na svetsko prvenstvo. Da, sve onako nekako baš i to, i kad smo prošli Gruziju nekako onako osjeća se sve to lepo, ali nekako nije to kao onako kad je bilo kod Antića, nekako nije baš sjajno, ali dobro, opet ti naravno tebe to ne interesuje, ti gledaš svoj posao da ti odradiš kako treba i to je to, ideš ponovno na drugo svetsko prvenstvo, opet velika stvar za mene, za moju karijeru naravno. Da, sa Krstajićem dolazi, Krstajić dolazi u reprezentaciju i na svetskom prvenstvu u Rusiji, znači grupa sa Brazilom, Kostarikom i Švajcarskom. Da. I evo, možeš da kažeš pojedinačno utakmicama. Pa vidi, onako, znaš, imaš tri različite totalno reprezentacije, Švajcarci koji su tada već dugi niz godina baš funkcionisali kao i što kažu, kao švajcarski sat, tako da onako baš su onako ukomponovani, dugo su zajedno. Kontinuitet je meni ono za njih. Poraz nisu imali baš dugo, nekako, ajde, s njima ćeš, kao imaš vremena, znaš, kao to je druga utakmica, prva nam je bila, fokus je bio Kostarika, da tu započeš kako treba, da vam se ne ponovi kao što je bilo ono Gana, kao što je bilo, kad je bilo prethodno svetsko prvenstvo, tada svi mi koji smo bili tada klinci smo, ajde, da kažem, tada već bili nosioci te reprezentacije i nekako ti sada to što možda smo imali neki problem u Africi, da to ne preneseš sad ovde, ali opet te turnirske utakmice, mislim da to treba iskustvo, to ipak, ajde, ali mi smo ga tada imali, da kažem, dosta igrača igrali i Lige šampiona i te Lige Evrope i te turnirske, da kažem, mečeve, ali opet je ovo drugačije, ovo je Ligu šampiona, ti igraš, to je maltene 6 meseci, ti igraš grupa, ovo ti je sve u bukvalno 10 dana, rešavaš svoju sudbinu, tako da je onako malo
malo ovaj drugačiji, totalno drugačiji ovaj sistem takmičenja, ali eto, uspeli smo to, Kostariku smo dobili kako god smo dobili, ali smo ih dobili. Lepo gol Kolara. Tako da, ali opet tu je moglo da ode i na ovu i na onu stranu, tako da ovaj prva nije tri boda nije nikako. Tri boda i onda eto, onda je malo opet proradio protiv Švajcaraca to naše, ovaj, opet taj neki mentalitet da je bio fokus više na nekim totalno drugim stvarima, nebitnim, ovaj, da kao dobro da je bilo... Dobro su mi krenuli tu takvim. Jeste kako ne poveli i sve, ali znaš, kao da je nekako bilo pitanje života i smrti protiv, znači, jeste, znaš, da. I tipa, kao da smo tada rešavali probleme i u državi i u, ne znam, i u zdravstvu i u svemu, nekako sve stalo samo da se pobede Švajcarci. To je nešto što po meni nije, ovaj, a naravno opet Mladen Krstajić sad kao, to mu je prvi posao, mislim, bio da kaže neki ozbiljniji, da jednostavno, što je možda i normalno da ne možeš u tim situacijama da se nosiš ovaj, kako bi trebalo jednostavno. Sad ajde, tu je sad dosta bilo polemike oko tima, oko izmena, oko svega, ali to je nešto što jednostavno trener je taj koji tad odluči i to je to. Sigurno da smo svi mi imali želju da pobedimo, naravno, ali eto, dešava se totalno kontra i onda upadaš ponovo u problem, treba se da se vadiš protiv Brazila za prolaz, što je realno i bilo jako da. Teško. Kako si vidio generalno tu utakmicu, eto, nisu bile samo emocije i naboj sa naše strane, bilo i kod, pa jest, kod Albanaca u švajcarskom timu, pre svega na Džaku i Šećiriju. Pa da, baš onako malo stvori se, znaš, onako kao da je onako samo da njih dvojica ne urade ništa i baš njih dvojica urade sve, znaš, tako da to bi što tako isto ide i oni provociraju posle pa toga. Jeste, znaš, to je malo nešto što, ali mislim da smo mi sami krivi za to, razumeš, mm-hmm. da smo mi se fokusirali na neke izjavama i oko cela ta javnost da je bila fokusirana više na fudbalske stvari, na sportske stvari, a ne na to ko gde igra i protiv koga igramo, ali eto, to je malo i onda smo sami mi igrači, priznajmo, onako smo ušli u to ludilo sa svima njima i jasno, eto na kraju i neke situacije koje možda kao fudbaler si možda mogao da rešiš drugačije na toj utakmici nisi, ali to se sve tako namesti jednostavno. Da. Nismo bili glavom, nismo bili na utakmici. Da. Protiv Brazila prilično onako Brazil je odigrao, ja bih rekao, dovoljno protiv Srbije. Kao da nije moglo prosto da se igra. Tako, takav je moj utisak. Pa vidi, znaš kako, samim tim, naravno, opet ono što smo pričali na početku ovaj razgovora isto, to je nekako tebi usađen taj neki pobednički mentalitet i to sve. I naravno da ti kad izlaziš protiv Brazila ne izlaziš s tim da će oni tebi daju 5 komada i ti se završaju, da si sutra već bukirao karte za odmor neki, znaš. Jasno, ali opet si realan, svestan si da je to teško, naravno, ali opet izlaziš pogotovo, čak mislim da svima nama je to možda čak bila i prva utakmica protiv Brazila, igraš na svetskom prvenstvu protiv Brazila, mislim da je to možda se jednom dešava samo u životu, na taj način nekako pokušavaš da, mislim, ne potreba se motivišeš sa tim što igraš prvom svetskom prvenstvu, sa tim što igraš za svoju zemlju, treće što igraš protiv Brazila, ne treba ti veći motiv, razumeš, ali opet nekako pokušaš da sve do sebe, sve je moguće, razumeš, to je fudbal, kao što smo da. I mi izgubili od Kazahstana i od Jermenije, kako već tako može da bude i da Brazil izgubi od nas. Pa Saudijska Arabija je dobila Argentinu, tako je li tako? Tako je, Argentina osvoji na kraju, tako da, znaš, nije to, ali opet, znaš, svaka utakmica je za sebe i jednostavno pokušavaš da, ali mislim da je Brazil tad bukvalno igrao onako koliko im je bilo dovoljno i ovaj, to je to, ali eto, ostaje opet da se nekako zadovoljiš sa tim da eto, uzo si opet tri boda, ali onako ostaje gorak ovaj, ukus pa da, ustima. Pa da, kao da nije i pruženo baš sve što si da si mogao više. Da, da, jednostavno. Te 2018. godine za tebe stiže ponuda i za Stane. Kako sad video situaciju ono Kazahstan, generalno to ne toliko poznata fudbalska zemlja. U tom trenutku znali smo po tome što je Zvezda igrala sa Kajratom, tako još je, neki su igrali protiv Irtiša, Radbasija i tako dalje. Pa onako prvo meni je tada isticao ugovor sa Villarrealom, ja sam prvo potpisao 2 godine, pa sam onda produžio na još dve i tad je trebalo pred svjetsko prvenstvo da produžim na još godinu dana i bili su onako, čak nisu bili pregovori, ovo jednostavno je bila obostrana želja i moja i sa klubske strane da ja ostajem još godinu dana, ali ja sam samo insistirao da
jer malo Španci su onako mentaliteta drugačije, pa oni imaju onu njihovu poznatu što to govore uvek ono kao manjana, manjana, znaš, kao sutra, sutra ćemo polako, kao sutra, ajde. Tako da i onda mene to malo onako to nerviralo, jer svi oni idu na odmore, ja idem na svetsko prvenstvo, idem na pripremi, na svetsko, opet ja imam neki rizik, šta ako bude neka povreda, nešto, da li će mi produžiti ugovor ili neće. Ja sam teo samo da se osiguram, da potpišem ugovor, da ja budem miran, da idem na svetsko prvenstvo, znam da li se selim ili se ne selim. I ovaj, to je onako sve bilo, baš ta reč, manjana, manjana, i ovaj, počele su pripreme za svetsko, pa otišao na svetsko, u međuvremenu, naravno, ja dobijam ovaj, tako neke eto, ponude razne, ali meni nekako ništa nije to bilo ovaj, interesantno, gde sam ovaj, naravno, stanu izabrao, naravno, samo iz eto, finansijskih ovaj, ovaj stvari, gde sam dobio ugovor koji stvarno nisam mogao da odbijem, i ja sam imao želju da ostajem još u Viljoralu, ali jednostavno ljudi iz kluba i za strane su se potrudili da zaboravim na tu ponudu od Viljorale, na to produženje, i jednostavno pre početka takmičenja u Rusiji sam potpisao za Astanu. Naravno, ništa ne znam o toj zemlji, ništa ovaj, imao sam sreću da sam baš sa Viljoralom igrao 6 meseci pre toga, baš u toj tekućoj sezoni sam ovaj, 6 meseci ranije smo bili u grupi sa Astanom. I ovaj, tad smo leteli tamo i znam ono kad je bilo kao Astana, kad pogledaš samo na onoj karti gde on nikad kraja, znaš, obučeš onaj prst, a ureko gde je po ovo Kina, bok te, tako da ovaj, onako malo geografski je dalje, sećam se tad smo putali, zamisli još iz Španije, mislim da, ne, da. Portugal je možda dalja tačka. Kraj, da. Pa da, najdelja tačka. Portugal ili Island, to pa je to, da. Ovaj, najdelja bukvalno tačka gde smo putali, ono, sećam se, znam, 7-8 sati ono, u cugu ovaj, odigli tamo utakmicu, ali ti ono kad, bukvalno kad dolaziš negde, vidiš aerodrom, hotel, stadion i to je to, ni, tebe ne interesuje ništa, sad ti ideš da imaš vremena da ti šetaš, da razgledaš grad, mislim, niti nas to interesuje, niti imamo vremena. Ovaj, tako da, ali ajde, malo sam vidio taj stadion, to je onako stadion koji je veštak, ali onako zatvara se, ima krov pokretni, to je nešto što me onako... Prvi put sam imao priliku da igram, ali ten kao da igram termin sa drugarima pred 30.000 ljudi, znaš, ono. I baš smo igrali, ono, čak neki novembar je bio, znam da je nešto bilo nenormalno hladno, što minus da. 20 otprilike. Pogotovo kod njih ni malo. Tako je, da. A da je unutra, na primjer, stadionu, ti igraš u kratkim rukavima, oni puste tu neku klimu, 12-13 stepeni, da je onako optimalno, odlično, fenomenalno. I onda, eto, toliko, nešto sam malo i znao, ovaj, tamo da je opet u Astani su dosta igrala i u istoriji su dosta igrali Balkanaca i ja u tom pa, trenutku mislim, kad sam dolazio. Pa mislim, tad kad si ti bio Erić, Despotović Erić, i Tomasov iz Hrvatske. Da, on još uvijek igra, ovaj, da, imao sam, bilo je nas četiri, bio još jedan momak koji je nas petorica je bilo tad u tom trenutku, gde sam ja opet imao i priliku i pre mog potpisa i pre odlaska tamo da se raspitam, da zovem upravo Erića da pitam, jer on je tamo legenda, kapitan, bio 13 godina igrao u Astani, tako da ovaj, imao sam pravog čoveka da pitam za sve to, znaš, e sad, koliko je to sad merilo u odnosu na neki evropski fudbal, znaš, malo je to, sigurno sam bio skeptičan, ali sam znao zašto idem, taman to je kraj, sa reprezentacijom završavam, posle svetskog prvenstva utakmica s Brazilom ne može bolje da se ovaj završi, ali opet naravno posle dolazi Liga nacije, deficit na toj poziciji, pa sam onda još igrao i još uvek, ali... Ovaj, zbog toga je to onakav uvod posljednji 10 veka. Da, pa sada da, ovaj, baš, ali dobro, malo mislim da i ta pozicija desnog beka i levog beka polako izumire nekako svi već... Klasičnog onog, da, verovatno. Da, sad već su to neka, da li krila, da li neki ti wing bekovi, tako da to malo polako ta pozicija i umire, ali eto, neko da sa mnom, znaš, kao dinosaurus, da bude da me se sećaju, znaš, kao... Pa da, eto, spomenuo si tu Ligu nacija, Srbija je bila u diviziji C, valjda, grupa Rumunije, Crna Gora, Litvanija, da, i prilično rutinski, onako, izbore na plasmanu diviziju B, a ti si protiv Luksemburga završio, da. 19. završio. Pa da, tad je bilo, ovaj, tad smo išli, ja mislim, čini mi se, Norveška je trebala bude, tad je bio neki ono baraž za... Jeste, da. Norveška pa Škotska, ono, posle kad je bila ta, ali da, onda... To je izboreno baš preko te Lige nacije. Preko Lige nacije, da. I znam da sam ja tad je bio selektor ovaj, Ljubiša Tumbaković, da sam sa Tumbom razgovarao, da jednostavno i zbog, naravno, i zbog putovanja, i zbog svega, i naravno zbog godina, da je logično i više normalno i sportski da prepustim nekome. Problem samo bio što nije bilo nikoga, ali opet ja sam jednostavno želeo da se oprostim od reprezentacije, jer mi predstavlja već problem da letim toliko
na svakih, a pogotovo što porodica tada nije živjela sa mnom u Astani i dobijem tih eto 7 dana slobodno za reprezentaciju, moram da idem za reprezentaciju, da idem opet, slabo se sa njima viđam i nekako mi onako pravilo mi previše ovako i pritisak i sve, ali opet sam s druge strane nisam od onih koji samo eto reprezentacijama kakvi, to je to kad su mi trebali, ja sam dolazio, znaš, nekako sam ono vratio se kad sam bio klinac i ono prvi taj debi kod Clemente, ja sam, koliko sam bio tada srećan da samo budem pozvan na reprezentaciju, a sada kad me ljudi zovu da ja kao glumim nešto, kao ja neću i to, tako da eto, bilo i iz tog razloga isto, ali posle dolazi eto korona, pauza i onda je to bukvalno mi je to pomoglo da se oprostim od reprezentacije. Da, upravo si u Kazahstanu završio igračku karijeru, tako, čini mi se pred 21. novembra. Pa 21. novembra, da. A, evo sad nekako nisi ispunio tu želju možda potencijalno da se vratiš u Partizan. Da. Rekao si da je bilo nekih poziva, ne možda u tom periodu dok si bio u Kazahstanu bilo poziva. Pa bilo je onako, sad mislim, ja nikad nisam onako sad zvanično da sa nekim razgovaram. Jasno, ne, da. Ali onako bilo to po tim novinama i tu uvek onako, onako kao te neke špekulacije su uvek bile, nešto načuješ, znaš, bilo je između Minhena i Valjadolida i posle, naravno, posle Villareala, to pre Astane. I onda je bilo posle Astane, kad ja sam potpisao ugovor na godinu i po dana samo, pa je onda bilo tad isto možda nešto, onda sam ja produžio tamo još 2 godine, tako da, onda posle već sa 38 je već bilo dosta, sada dolazim, da samo, šta bi pomislili ljudi dođu sa 38 godina, zbog čega si došao, ili ti fali love, ili nemoguće da ti fali fudbala, to je nemoguće, i onda nekako je bilo, dolazi sa 38 godina, opet doleš u klub koji voliš i koji, šta ja mogu njima da dam sa 38 godina, mogu samo nešto da pokvarim što sam dobro ostavio u Partizanu, ali eto, kao igrač nisam uspeo, ali sad vidjet ćemo dalje, možda u nekoj drugoj ulazi, nikad se ne zna. Da. Sad htio bih da te pitam ovo generalno, pričali smo sad za poziciju beka, da izumire ta klasično, ali Srbija bez obzira na to i sa tim igračima po strani ima problem što se tiče njihove proizvodnje, da kažem, fudbalskog školovanja. Možda jedini koji se tu nazire je trenutno Kosta Nedeljković. Pa da, on je ono klasičan, da kažem, taj ajde, ali opet i pod tim njegovim motoričkim sposobnostima ipak opet vuče na tog nekog eto wing beka i na tog nekog ofanzivnog beka, ali sigurno da eto ovo što je uradio za ovih eto za ovo kratko vreme ide neka priča to da eto preko noći, znaš, sad samo eto vidim da ima problema sa povredama, što je opet normalno, ali ipak je to dete koje je još u razvoju i koje bukvalno je iz omladinskog fudbala došao na svetski nivo fudbala, tako da sigurno da to je njegovo. Dobro, sad se vratio. Da, sigurno da je to njegovo telo trpi, sigurno da to im dosta osjeća što se toga tiče, da ima dosta probleme, ali siguran sam da ako ga zdravlje posluži, da je sigurno da je profil za reprezentativnog beka u narednom periodu sigurno. Ali misliš da Srbija treba da igra ovako sa 3 štopera? Ili misliš da to nije toliko dobra opcija zato što većina tih igrača ne igraju u takvim formacijama u klubovima? Pa dobro, znaš kako, mislim da je fudbal generalno nekako onako napreduje i jednostavno igrači više nije bilo ko pre, znaš, ovo imaš desnog beka i on je desni bek ili ovaj levi bek i to je to, znaš. Sada igrači malo i taj, evo na prilupa me, Eraković je prvi koji je štoper, može da igra poziciju desnog beka. Ja sam u karijeri kao desni bek igrao dosta puta kao levi bek, iako levu nogu ne koristim ni za kvačilo, viš, pošto sad ovi automatika automobili više nemaš ni... Znaš, tako da je sve nekako... nije kao pre, ono, pre 15-20 godina, to je to klasična osmica, klasična šestica i to je to, znaš. Ništa nije tako malo rigidno, čvrsto... Evo, kad pogledaš sa Manchester City, kako igraš, kad krenu da se razlete ovi gore, ne znaš više ni ko je krilo, ko je vezni, ko je... Vidiš Akanđio sam u napadu, da. Da, tako da je, naš, futbol je toliko postao onako ultra... I... Fluidniji je, jeste, da. Tako da onako, znaš, sad to je opet naravno više do trenera, ali kažem ti, mislim da igrači kao igrači moraju da se priviknu na te nove izazove i na nove te taktike, jer jednostavno ti igraš jednu u reprezentaciji, drugu igraš, zamisli kad bi svaki trener pravio
taktiku po onome koji igrač igra u klubu, pa mislim da to, pa bi nam trebalo po 10 minuta da menjamo taktiku, svaki 10 minuta, znaš, tako da mislim da je to, da, mislim da ovo Pixi je super uradio sa onim što jednostavno, ono što ima i ono kakav ima profile igrača, da je, mislim što se vidi po rezultatima, tako da ovaj, sad to što bi mi naravno hteli da, da sad osvojimo da evropsko, to je sad mislim malo drugo, ali, ali mislim da je to sve kako, kako treba. Da, eto, spomenuo si, igrao si sa Vidićem. Vidić je nedavno hteo da se kandiduje na predsjedničkim izborima za Fudbalski savez, ali odustao je na kraju da. Zbog svega što se izdešavalo. Da li ti misliš da bi on mogao da donese neke promjene u srpski fudbal? Pa sigurno sam, barem ono što sam ono čuo, pročito, video, ono, ti, do njegovog projekta i svega, to je, mislim, kako treba da se, da se radi, kako treba da bude i ono što smo malo prepričali opet, ima to neko ime i prezime koje bi eto u UEFA sigurno značilo i, i da opet Nemanja Vidić, predsjednik Fudbalskog saveza dođe, onako ipak je to malo onako i nebitno da li kao predsjednik kako pa god, kako ono. God strukturi u savezu znači i sigurno da takve, takva imena i ovaj, trebali bi da, da da, da iskoristimo, a ne da ih ovaj, odbacujemo. Da. Ne, sad kažem opet, nebitno u kakvim god. Ja nisam opet ni za to da mora fudbalsko ime da bude predsjednik saveza. Mislim, to, to ne piše nigde da to mora. Predsjednik fudbalskog saveza treba da nabavlja sredstva i da obezbedi taj, da taj fudbalski savez funkcioniše. A mislim da dole sportski sektor treba da, da budu ljudi iz, iz sveta fudbala, što po meni tako bi trebalo da bude. Jasno, ja. Ovo je više neki vrst menadžerskog, vrsta menadžerskog posla. Tako je, opet mislim da slažem se da je imao dobru karijeru, ali sigurno imao je dobru karijeru i to u ozbiljnom klubu, jednom od najboljih klubova na svetu, tako da, da. Sigurno samo da, da, je, da je gledao ovaj, kako se radi u Manchesteru, mislim da ima puno iskustva. A ne da je proveo da igra, godine. I da je legenda kluba, tako da sigurno to, da, da. Da, da znači ne samo on, nego sve, sva ta imena. Ovaj, jer kad bi trebali da nabrojimo, trebali bi još jedna tvoja emisija da samo nabrojimo koliko smo legendi ovaj, imali i koji nažalost eto nemaju nikog uticaja u našem fudbalu. Evo, približavamo se kraju. Kakve šanse vidiš, kakve šanse vidiš Srbije za sada evropsko prvenstvo koje evo uskoro na programu? Da. Slovenija, Danska i Engleska. Pa vidi ono, ajde. Ja uvijek pokušam da budem ono optimista i to sve, ali opet treba biti realan. Mislim da je opet ono ko što smo, barem ja sam ponovio dosta puta u ovom intervju, da je trebamo biti srećni što smo uopšte ovaj, na evropskom posle 24 godine i što eto, opet možemo da skupljamo sličice naših fudbalera, ovaj, a ne, posljedna sličica mislim da je bila Peđe Mijatovića ovaj, sa evropskom. Hrvati. Tako da ovaj, to je pre svega, mislim da je to... Ovaj, da smo taj cilj ostvarili da treba budemo srećni, sad to ne znači da treba da idemo tamo i da kao je mi smo prošli i to je to. Ovaj, slažem se da imamo ajde, tešku grupu po meni jer opet Englezi mislim da su možda čak i ne glavni favoriti, ali među top 2-3 favorita koja je za osvajanje. E sad opet, danas u fudbalu je to, nemaš ništa više prognoziraš i da tu uvek ispliva neka mala reprezentacija, mala pod navodnicima naravno, i koja pomuti svima ovaj, račune sad. Hrvati su to bili, evo znam, zadnjih par. Tako je, tako da oni već sada ulaze polako u favorite, oni sad, grupa se podrazumeva da prođu, da dođu do polufinala, znaš. Tako dobro, da opet oni imaju drugi, oni imaju drugi ovaj, način pritiska, znaš. Nama mislim da bi ja bio zadovoljan, eto da, eto, posle opet koliko eto tih takmičenja da prođemo grupu, pa da vidimo posle kako će se otvarati dalje, ali eto, najbitnije sada da, da, da prvo ovaj spisak bude da svi budu zdravi, da svi odu kako onako je selektor želeo i a posle ne sumnjam i to uopšte me ne brine to što smo u lošijoj formi, ovaj, mislim da to evropsko prvenstvo je samo za sebe i da to se sve briše, ovaj prijateljski, ovo, da to sve niko više to ne gleda, da je prva važna utakmica sad Engleska i to je to. Da. Kako si video ovu sezonu Partizana? Jesi ispratio? Pa jesam, nažalost, kao i svi. Ovaj, jako je dobro ljubiti... krenulo ona serija... Da, da, mislim da nije bilo onako, ajde da kažem, realno. Ovaj, mislim da svako ko je iole malo u fudbalu i zna da ne mogu da kažem uvijek je naravno, svi smo mi očekivali nekako potajno nešto, da će nešto, možda ćemo uspjeti da uzmemo titulu, ali mislim da je onako bilo, nije bilo realno da, da Partizan ovaj, osvoji titulu, pogotovo iz cele situacije, naravno ovaj, Zvezda pogotovo što i
ima dobar tim i jednostavno sve nekako na njihovoj strani, jednostavno osjeća se to. Partizan nekako kao da je sve ovo bilo, nekako mislim da je to sve do sada što je uradio, to je sve Igor Dulja je uspeo na tu neku njegovu energiju da dovede i da uzme tu ajde jesenju titulu i da napravi te rezultate do momenta kada više nije moglo i jednostavno mislim da je nekako bio sam i oni igrači nekako da su sami to gurali. Ne kažem, klub funkcioniše kako funkcioniše, bez te neke pomoći, bez pomoći navijača, mislim da i ovo što su uspeli, ajde ovo drugo mesto, ne možeš da kažeš, ružno je reći da Partizan je ostvario cilj, ali mislim da treba da budu zadovoljni s ovim drugim mestom, jer se dosta se ljuljalo to drugo mesto i mogli su ostati i bez njega, tako da dobro je. Generalno mislim, taj period, to što si ti rekao kad si igrao u Partizanu, to je ono početak onih 6 godina dominacije Partizana. Utisak mi je da Partizan nije adekvatno iskoristio tih 6 godina. Kao što sad Zvezda. Tako je, koristi, da. Da, ima dominaciju, Zvezda planira izgradnju novog stadiona, ne znam, pojačanja su možda i po mom mišljenju preskupa, da. Ali ima se neke ambicije. U tom nekom u Partizanovoj eri dominacije igrala se Liga šampiona, čini mi se jednom, par puta da. Liga Evropi, to je bilo to. Pa da, mislim da nekako barem danas u tom fudbalu jednostavno bez te finansijske moći jednostavno nema što da tražiš i čak i naravno da mislim da je nama najveći problem, ajde ta Evropa, okej, jeste, ali mislim da je to samo da se odslikava samo kakva je naša liga, da mislim da bez dobre lige ne možemo i napravimo nikad ništa, jer nam fale nam te jake utakmice, jaka liga i ne možemo se takmičimo sa... Ja misliš da treba da se smanji liga? Ne, to ne govorim ništa, govorim o kvalitetu samo, jednostavno. Pa možda bi se kvalitet povećao smanjenjem na 12 klubova. Pa i menjali smo, i to smo imali, pa menjamo non stop, pa ništa nešto to. Mislim da naravno infrastruktura kao prvo, jer opet živimo na Balkanu, nismo u Africi, da nam budu tereni uvek perfektni, da malo ta infrastruktura, kvalitet takmičenja. Jes, mislim, nažalost, na nekim terenima u Superligi imamo, da ne kažemo, oranice. Pa, bukvalno, da, i to je to. Čak se i slažemo sa onom izjavom Dulje, kad nam izjavio ljudi lete na mesec, a mi nemamo terenove adekvata. Tako da mislim da je to stvarno je to nešto, neki ljudi bi trebali time da se pozabave malo više i da, ako treba i da 2-3 godine napravimo i pauzu što se tiče nekih rezultata, nešto, ali da to posle bude, mislim, Mađari su bili iza nas. Sad imaju čoveka u Liverpoolu koji je jedan od nosioca tima. Tako da. Tako da onda bi samim tim izbacuješ, mislim, struka, naravno, i onda samim tim izbacuješ i te mlađe igrače. Ovako, opet, ne mogu da kažem da sam protiv stranaca, jer mislim da ova zadnja 4 derbija su bila vrhunska što se tiče i dinamike, i energije, i kvaliteta fudbala, ali kad pogledaš to su 80% stranci su igrali, tako da opet, da bude spoj jednih i drugih, to je idealno, znaš, ali opet mislim da bi samo to trebalo malo da kvalitet lige bude bolji, da bi naši klubovi mogli nešto da urade u Evropi. Šta misliš, da li je možda jedno od rješenja za tako nešto neka potencijalna regionalna liga, to se već 10 godina provlači. Mislim da bi to bila prava stvar, ali opet naravno... U košarci funkcioniše. Funkcioniše i mislim da je samim tim, eto i ta ABA liga, opet imamo dva predstavnika u Euroligi da prave dobre rezultate. Ok, dobre rezultate, sad što opet ono što mi pričamo, što naravno navijači Zvezde, navijači Partizana očekuju da bude u Final Fouru non stop i da finale bude Zvezde i Partizan. Tako da, ali to je opet nešto što možda će doći jednog dana, ali mislim da je to kvalitetna liga je dovela do toga, naravno. Sad, da li u fudbalu, mislim da je to još uvek nemoguće zbog naravno cele situacije i svega, jer je to fudbalski teren nekako idealan za to izražavanje tih političkih moći i prevlasti čega već, tako da mislim da bi to bila prava stvar, ali... Da, imate zle krvi, moguće zato što se, neki bi rekli, Jugoslavija i raspala na Maksimiru i tako, na stadionu se raspala. Tako da, to je bilo, da, okidač je bio to, da. Tako da, da, to je malo, ali sigurno da bi bilo, što se tiče fudbala, što se tiče sporta, bilo bi idealno, bilo bi vrhunski kvalitet, da. Eto, približili smo se kraju. Za kraj, da li bi imao neku poruku za mlade fudbalere, da li treba rano odlaziti u inostranstvo, pošto si eto imao iskustvo sa tim? Pa dobro, jeste, sad daš kako ima sigurno da je prvi cilj otići preko, naravno, i naravno, evo sad malo pre smo spomenuli
ovaj Kosta Nedeljkovića, sigurno da je teško odbiti West Ham 9 miliona sa 18 godina. Mislim, a to ni Zvezda ne može da odbije. Pa mislim da to sigurno, to sad bi lud čovjek uradio, ali ovaj... Ali opet mislim da poruka je najbitnija, opet koliko toliko ovaj svet u kom živimo, mislim da opet je sport još uvek, ovaj, ja mogu da uvjerim naravno za futbal, ali mislim generalno sport i naravno futbal još uvek je neiskvaren, još uvek je zdrav i još uvek treba što duže su na tom zelenom terenu, manje vremena su na ovim tranzistorima, telefonima, iPadovima i ovaj, na tim gledaju budalaštine, tako da mislim da evo, ja mogu da kažem iz svog iskustva da sve prijatelje koje imam u životu su sve ovaj, sveta fudbala, da sam eto upoznao tako što sam krenuo na betonskom igralištu ispred zgrade i završio posle na travnatim najboljim stadionima na svetu, tako da sigurno da je to ono poruka da se naravno svi bave sportom i ovaj, naravno da što duže ostane u tome, naravno da svaki klinac sada počinje da igra fudbal zato što jednog dana želi da igra u Manchester City ili u Bayern Minhenu, to je normalno i to treba tako da bude. Ja sam skupljao dresove, uzimao dresove, kupovao na Buvljaku i želeo da igram u tim klubovima. To je normalno, ali samo treba biti realan i samo treba želeti to i to je to. Da. Toni, hvala ti na sadržajnom razgovoru. Hvala tebi na pozivu. To je bilo zanimljivo. A vama, dragi gledalci, hvala na gledanju. Ovo je bila treća emisija. Ja sam Jovo Jovanović i vidimo se u narednoj emisiji.